Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Božidar Gutić, a vi gledate još jedno izdanje emisije Posle ručka. Tema današnje naše emisije, da li je fudbal zaista najvažnija sporedna stvar na svetu? O tome i o mnogo čemu još sa našim sjajnim gostima. Gospodin Dule Savić, legenda Crvene zvezde. Pomaže Bog. Bog vam pomogu, Dule. Miodrag Miki Živaljević, legendarni fudbaler Partizana, Radničkog iz Kragujevca, Spartaka, Nimberga. I ima toga još, je li tako, gospodine Živaljević? Da, da, Lyon, Ren, pa Amerika. A Nortozis, pa previše. Naravno, tu je sa nama i izuzetan novinar, sportski novinar Jova Ciga Sekulić. Naravno, upravo nam se pridružuje i profesor Miljko Ristić, koji je bio zadužen za zdravlje sportista, fudbalera, pre svega. Gospodine Saviću, kakva je situacija? Je li stvarno fudbal najvažnija sporedna stvar? Fudbal je nekada bio najvažnija sporedna stvar, više nije sporedna stvar. Fudbal je sada jedna velika, ogromna svetska industrija koja proizvodi i dobar fudbal i veliki novac, ali ponekad i puno problema. Tako da, a posebno od kad su počele i ove nesrećne žene da igraju fudbal, to se proširilo pa je zakomplikovalo stvari i fudbal je izašao iz te definicije sporedne stvari, postaje otprilike jedna od najvažnijih stvari na svetu, ali ne više sporedna nego... Ali prava, velika industrija i novca. Velika, ogromna industrija novca. Tu najmanje učestvuju igrači, jel? I treneri, jer pored njih u toj industriji, sve druga industrija, ovo je igra, ovo su veliki rad, veliki talent i ponekad i umetnost, jel? Kad vidite neke čarobnjake kao što su nekada bili kod nas, Džaja, Šeki, Pižon i ostali, Messi, a ne pričamo Pele u Garinči i ostali, međutim, sve van toga je industrija, imate ogromne korporacije koje se bave proizvodnjom opreme, koji zapošljavaju ogrom broj ljudi. Imamo, evo, doktor zna koliko je potrebno tih aparata, preparata, klinika i 300 čuda koji se bave zdravljem fudbalera. Imate medije. Tako da to više, kažem, ne važi sporedna stvar, to je izbačeno. Fudbal je sada jedno od najvažnijih. Da ne govorimo koliko se države otimaju za evropske, za svjetska prvenstva, jer to podrazumeva ogromne investicije u infrastrukturu, građenje autoputeva, hotela, aerodroma. To su velike investicije koje donose novac i to je zaista prešlo u ogroman i ozbiljan biznis. Da li oni kreiraju, mislim, lige, ove svjetske lige, po vašem mišljenju, da li tu taj ogroman novac ima uticaja? Pa politika ima uvek i uvek je imala uticaja. Sad, naravno, u ona vremena kad su se kod nas posle drugog svjetskog rata formirali klubovi i u tom jednopartijskom sistemu, fudbal je bio način da se afirmiše i ta nova država i novi sistem i svaka republika je želela da ima jak tim i da tu neku moć i preko fudbala pokaže. Tako da u drugim zemljama sveta je to bilo isto na drugi način. Jel? Da. Tako da uspeh u fudbalu donosi velike poene političarima koji stoje iza tih klubova ili reprezentacija. Sjetite se kako slave predsjednici država titul prvaka Evrope ili sveta svog nacionalnog tima. To su veliki poeni i ja sam siguran da svaki predsjednik one države koja postane šampion Evrope ili sveta da ima izbore, posle toga dobio bi jednoglas, ne bi imao problema. Ali ipak je fudbal igra i moralo bi više pažnje da se posveti igri, igračima, trenerima i onima koji su direktni učesnici u kreiranju te lepote na terenu, a sve ostalo na tom i sportisti ne možemo da utičemo. Posebno ne na političke. Nažalost. Gospodine Živaljević, kako vama to izgleda? Ja bih rekao da je stvarno fudbal, što je Dule rekao, vrlo, vrlo važna stavka u životu. Posle politike, mislim da politika vlada svetom, posle politike mislim da je fudbal najvažnija
glavna stvar, ne sporedna stvar. Evo, da nije fudbala, mi ne bi sad sedeli ovde, ne bi prošli ceo svet, ne bi govorili više jezika i tako dalje. Znači, daje nam jednu afirmaciju koju retko koji običan čovek, da ne kažem da smo mi sad neobično obični, ali obični smo, ali evo, upoznao sam i gospodina Miljka Ristića, doktora. Kad god imam problem sa srcem, kad sam previše zaljubljen ili ovako imam neke probleme i odem kod doktora i on je uvek neposredan prema meni i pregleda me i kaže: Miki, ti si, možeš još jedno 20 godina da, ja sad imam 70, znači do 90, doktor, je li dogovoreno? Samo sad je vaša stvar, ima veštački sada srce, veštačke pumpe, tako da ove ipak pumpe ne reaguju emotivno, tako da... Da, ja neću veštačku, ja samo... Šta će ti doktor, nemoj da se zaljubljuješ, čoveče Bože. Da, da, jednostavnije. Ne, ne, gotovo, zaljubio sam se, gotovo. Više ne. Gospodine Sekuliću, još uvijek je fudbal tema u društvu, restoranu, pa i u kuća, po kućama, još uvijek se tuguje, raduje se zbog poraza, pobede. Još uvek fudbal čini čoveka svesnim života. A fudbal je strast koja kad uđeš u to, pogotovo mi koji smo krenuli kao klinci da gledamo, pa da igramo, pa onda neko manje, neko više, uvek smo bili za to i dan danas ne možeš bez fudbala. Sada ove televizije imate po 300 utakmica, više ne znam šta da gledaš. Ja sam juče na primer gledao Francusku ligu na onom kanalu da imaš sve utakmice, pa ti prebacuje golove, pa skačeš, vidiš, navijaš, igraš ovaj malo kladionicu, pa se sve to skupi. Tako da bez fudbala ne može. Ono što meni smeta, mislim meni smeta to koga to interesuje, to je što je to postao ogroman biznis i što sada kad pročitate da neko ima 300.000 funti nedeljno, a ovaj gleda tu utakmicu i ne zna da će sutra moći da se lepo provede, onda je to malo težno. Ali šta se radi? To je tako. Vreme je tako, fudbal napreduje. Mada ja mislim, ne slažem se s ovim pričama da se danas igra strahovito brže nego ranije. Danas imaš klaj-klaj utakmice. Meni je Oblak rekao pre 10 godina da je ona zvezda što je bila igrala to tika taka daleko pre ovih sada. Drugo, ono vreme si igrao sa kratkim gaćama. Kad pogledaš kako se igralo, sada samo što nemaju leptir mašne. Oni sad znaju šta jedno, uzmeš burek pa dođeš na utakmicu. Sada nema. Sada doktor kad ti spremi šta ćeš da jedeš i da piješ, ne sme da ideš ni levo ni desno. Tako da je to razlika u futbolu. Ali osim one Barcelone kad je bilo tika taka, kad je bila nešto novo, ovo sada što igraju većina klubova, nažalost i u Engleskoj, to više, ja slušam i moje drugare koji su igrali futbol i koji nisu igrali futbol, nebitno da im je postaje, to postaje ta igra dosadna. Vole Liverpool koji ide napred i oni igra, svi igraju slično sada, ali ako ti ne napadaš, ako ti poslednjih 10 minuta ideš unazad i tako, ali šta je, to je tako, vidjet ćemo, ne možemo bez futbala, kakav god da je, nama je uvek je bolji onaj novi. Smešno su mi poređenja Ronaldo, Messi, potpuno dva druga igrača. Voliš ili ovoga ili onoga, ali u svakom slučaju voliš fudbal. Profesore, vi ste bili zaduženi za zdravlje fudbalera. Osim ovoga i ovih problema koje je naveo Živaljević, šta je bilo to što je bilo vaš predmet i intervencije i rada sa fudbalom? Samo ja kažem, evo, složili smo se moji prethodni sagovornici, da je fudbal najvažnija stvar na svetu. Ne samo zbog možda neke lepote, igre neizvesnosti i tako dalje, nego od fudbala žive mnoge porodice u svetu. Ja mislim da u Fudbalskom savezu, odnosno našoj zemlji, Srbije, oko 55.000 stanovnika živi zato što predstavnik neki njihovi u fudbalu i od toga oni žive, porodice. Prema tome, kad pogledate to na nekom svetskom nivou, to je sigurno nekoliko desetina miliona ljudi živi od fudbala. Tako da, a sad se čovjek pita odakle toliko interesovanje. Sad ovi bolji poznavaci fudbala kažu fudbal uopšte od kad je se odigrala prva utakmica nisu menjena pravila uopšte. Kako je bilo prvog dana, tako je to ostalo i danas, osim što on je produžetak od 3 ili 2, 5 minuta. Da, i nema vraća goma, ali to su male. Tako da možda je to neki razlog, to je jedna standardna politika, pravila,
Fudbal je najmanje od svih sportova, fudbal je najmanje menjao pravila. Da, on je najkonzervativniji. Bilo je tu pokušaja da se uvedu neka nova pravila i to, međutim to... Jedan od razloga popularnosti je upravo taj što je zadržao autentična pravila od samog početka. A drugo, fudbal je najpopularniji među ostalog, zato što to je Miljan, Miljan je stalno govorio, od njega sam to prvi put čuo, da je baviti se fudbalom nije prirodna stvar. Sve stvari na svetu se obavljaju rukama, jedino se fudbal obavlja nogama. Pa dobro, ime tu i utice i glave, sad si sigurno. Naravno, ali treba izvestiti lako, jer sad malo neko ne razume pogrešno, dati koš, jel stojiš i ruka je privređena da sve i da piše i da sjedi, da radi, baciš. Ali treba izvestiti udara s nogom i da bude majstorski, taj dribling i sve ostale. U tome jeste veličina i lepota fudbala i zato ponekad dodirnuje umetnost, jer te genijalne stvari, driblinge i poteze, mogu da urade samo veliki majstori i genijalni igrači. Sad je košarka donela, kažu, oko 30 miliona evra za ovaj Final Four, što se tiče ljudi koji su došli. Zamislite da je bio tu fudbal, koliko bi to bilo? Da. Ne, to je neuporedivo. Na kraju krajeva, imamo nekoga na vezi, da čujemo ko nam se javlja i odakle. Halo? Halo? Čujemo vas u programu. Ste... Dobar dan. Možda malo neobično, jedna penzionerka iz Beograda, koja neobično mnogo voli sport uopšte, fudbal naravno. Mogu da kažem samo, pa ne vidim neku veliku razliku, bilo je fantastičnih poteza i ranije. Bilo je divne igre i ranije. Ples po terenu, da kažem. Meni je drago što vidim Duleta Savića posebno, ja sam zvezdaš, ali nikada u životu nisam pljuvala, ajde da tako kažem groznu reč, po bilo kom drugom klubu, za sve naše klubove koji igraju van, ja sam uvek navijala. I sad da vam kažem, lepo je to, fudbal je masovna manifestacija, nema tu šta. Što gospodin novinar reče, jeste velike zarade, ali tako je vreme. Međutim, meni smeri taj uplit politike i to država mora da učestvuje, ipak predstavljaju zemlju. Međutim, ne volim kad se treneri prepucavaju, ne volim te svađe među njima, ne volim njihov sudija, moj sudija, tvoj sudija. To mi nekako mnogo, to mi kvari u tome svemu, pa toliko je lepo, pa u sportu se uživa. Nemojte abrovima i glupim stvarima da kvarimo nešto što je viteštvo jednostavno. I da zamolim Duleta Savića, moje veliko opterećenje je sada Siniša Mihajlović. Ako ste s kojim slučajem sa njim u kontaktu, ja vas molim da ga puno pozdravite, da se drži i da sam uz njega svakoga dana. Želim vam svima sve najbolje. Hvala, gospođo. Pa ja ću se potruditi da nađem načina da prenesem ovaj pozdrav i poruku Siniši i da mu svi, naravno, želimo da se što pre oporavi i ponovo bude u formi kao nekada. Ali evo, pokušat ću, verujem da ću naći načina da... Biće bolje, juče je pobedio. Je li tako? E, odlično, još bolje. Već je bolje. Već je bolje. Fudbal je definitivno ostao čudno jedno mesto u duhovnoj hemisferi čovečanstva koja ni na koji način i sa ovim hiperprodukcijama i ovim novcem nije u značajnoj meri okrnjena. Baš što se tiče ljudi koji uživaju u fudbalu. I tu postoji jedna vrlo zanimljiva stvar. Čovjek je spreman da promeni auto, da promeni stan, ali da promeni klub za koji navija, to prosto neverovatno. Pa to su retki slučajevi, gotovo nezabeleženi, bar kad govorimo o iskrenoj ljubavi i emociji prema klubu. Ali to nije zabeleženo. Ja ne znam, nemam ni jednog druga koji je navio za Partizan pa prešao da navija za Zvezdu ili za Zvezdu pa počeo navija za Partizan. Dešavalo se da pojedini igrači
iz Zvezde pređu Partizan i desilo se jedan put, dva puta valjda iz Partizana u Zvezdu, što ja nikad nisam... Više puta se desilo iz Partizana da su prešli i Zebec, i Stojanović, i Čebinci, i Vasović. Pa dobro, išli su i Milko Đurovski, i... Milović. I Milović, da, da. Goran Stojković. Da, da. Ali to meni nikad nije bilo jasno i nisam nikako mogu da razumem. Čak i kad bi se radilo o nekom rezervnom igraču koji nema mesta pa ga nešto traža, pogotovo ne o odličnim igračima koji... Interesantno, Milko kad je otišao, on je stalno pričao da navija za Zvezdu i dalje, iako je bio tamo. To mi je onda još manje jasno zašto je otišao. Znam ti ja zašto je otišao, ali to nije za ovu priču. Pričao sam ja sa njim o tome i dalje mi je to neprihvatljivo, ali da neko baš navija za jedan klub, govorimo samo konkretno o Zvezdi i Partizanu, i da poslije iz nekog razloga, ne znam kog, može da navija za Partizan, to mi je ovako ne razumem i ne prihvatam. A imamo i ovdje tako čovjeka koji je navijao za Zvezdu i igrao za Partizan. Pa dobro, on nije bio dobio šansu u Zvezdi, pa normalno je da, ali da igrate u Zvezdi pa da pređete u Partizan ili obrnuto to... Ali stvar je u tome da svaki čovjek, kao kad promeni preduzeće, ide tamo gde mu je bolje, ide tamo gde mu je veća plata, jer ima familiju i tako dalje. Dobro, ja u to vreme, kad sam imao 17 godina, doveo me Mirko Damjanović u Partizan, ja sam bio srećan da igram u Partizanu i dok sam igrao za Partizan, hvala Bogu da sam svim srcem želeo Zvezdi da dam go. Iako sam ja u posvesti voleo Zvezdu i tako dalje, ali čovjek sebe najviše voli, pa tek onda ostale. A bilo je takve situacije kad ste i dali Zvezdi go, baš u onom derbiju? Pa bilo je, dao sam Zvezdi 4 gola u derbijima. A jedan je bio baš u rakovu? Pa bilo je ne samo jedan, bilo je 2-3 do. Ne, ali ovaj kod 2-1 nije bio. Da. Kod 2-1, da, taj nije bio, taj je bio neki folerski gol, ali mislim, ipak lopta u mreži, to je... Dobro, dao i Dura neki gol, je Partizan. Dobro, nisu bili takvi kod njegovi, ali... Da, ovaj je bio baš karakterističan i tomu Zvezdaši nisu oprostili nikad. Ali kada pričamo o Crvenoj Zvezdi... Ove diskusije... Neko moje lično iskustvo. Ja sam bio u gimnaziji i tamo na kraju osmogodišnje škole, 7 godina sam igrao odbojku u Partizanu. Ali ja sam pre toga navio za Zvezdu od prvog razreda osnovne škole. Nije mi palo na pamet da menjam klub za koji ću navijem. Iako je Partizan, mi smo tamo kao mladinci osvojili neki titulu velike Jugoslavije, ali kažem to evo kad vlada ona prva odluka u nekim godinama ostaje doživotno. Ovo je moj klub i šta god da se događa, to je moj klub do kraja života. To je ta emotivna pripadnost o čemu je pričao gospodin Savić, da mislim, ja zaista ne znam u ovim godinama da je neko navio, ne znam, za Partizan pa prešao da navija za Zvezdu, pogotovo za Zvezdu, mislim, da je osim toga... Ma ne možeš ni za Ofka da pređeš, ne znam za koga. Da. Ja sam navio, to je naravno normalno, za svakog od nas, navijam za jedinstvo sa UBA moje, jer sam odrasla. Zvezda mi je klub za koji navijam, tako. Neko ima drugare koji navijaju za Partizan, ali to veliki Partizanovci, isto ne vijaju za Jedinstvo, ali to nije ovo o čemu mi pričamo. Ovdje si rođen, ovdje si identifikuješ sa gradskim, varoškim klubom, lokalnim, ali glavni klub, glavna ljubav je ili Zvezda ili Partizan. Pa čak ima tu neki viši cilj zašto se mi koji navijamo za Zvezdu identifikujemo. Pa dobro, ali to kad bude politička emisija... Pa nije politička emisija, nego od nastanka, odnosno osnivanja Crvene Zvezde, to se raslojilo. Sportsko društvo. Da. A ovo Jugoslovenski sportsko društvo na čijem čelu je Franjo Tuđman. Imamo jedan prilog da ga pogledamo. Eto, to je taj čuveni gol. To je taj, mislim, tako u toj gužvi u 16-tercu da ja tako primim loptu igrački i da, dobro, ja sam imao i levu i desnu nogu, ali mislim, šut je bio stvarno neki frljoka i Olja Petrović. Zato i nije odbranio. Zato i nije odbranio, bravo, neki put kad te šutneš. Neočekivan. Da si šutno kako si teo, ko zna da bi bilo. Ko zna da bi bilo, tači. To je futbol. Gospodine Sekuliću, kako vi vidite nekadašnji futbal i današnji futbal, to smo već na neki način objasnili. Međutim, napomenuli ste da današnji futbaleri samo što ne nose leptir, mašne i tako dalje, pa i drugačije, neuporedivo drugačije se ponašaju u odnosu na karijeru i na vreme kada je Dule igrao i Miki kada su igrali. Mislim,
Drugačiji su im bili predmet interesovanja. Mislim, vi, da počnemo od toga, da niste tražili životne saputnice po noćnim klubovima. Pa evo, primjeri koji se dešavaju opet su došli sa zapada. Nekada se znalo, ja kad sam pisao Zvezdi, dođeš u 9 sa trenerom, u 10 gledaš trening, posle toga sedneš sa Duletom ili s nekim i napraviš rubrik. Sada ti ne možeš da razgovaraš ni sa 11. 17. igračom, ako ne pitaš port parola koje su uglavnom ženske prirode, i ti ne dolaziš u situaciju da pišeš za novine nešto što je interesantno. Konferencija za štampu, opet klub dovede koga on hoće i svi pišu isto. To na nije nije bilo. To što je bilo na konferencijama, to smo davali kao nešto što se dešava, a smo i vi, svi mi ostali jurili šta se dešava okolo, gledaš trening, kako će ko da igra i kako neće. Tako da danas novinarima teže da pišu, zato što jednostavno se to promenilo, ne dozvoljavajući da uđeš u suštinu futbala, da gledaš na primjer njih dvojicu na treningu i da kažeš ovo je danas igra dobro, taj će sutra igra ovako, da možeš da kažeš ti svoje mišljenje i o timu i ne, a ne ono, idemo svi pa šta bude. A malo je i drugačiji profil, privatno kad pogledate, malo je drugačiji profil. Pa jeste, drugačije danas kuća škola i to je telefoni i idemo, ranije smo se svimi družili. Družili smo se i po klubovima, družili smo se i posle treninga i u kafićima, pričali smo, bili smo prijatelji, sad toga nema. Ali Cigo, izvini, i u ono vreme ste vi više pratili trening i dolaze stadion. Danas ste dolazili retko ko dođe, imaju mobilne telefone i zove i pitate šta misliš. Ne daju ti. A nije te pratio na terenu da te snimiš, da li si možda povređen, da li imaš neki problem, kako radiš. Sve se izgubila se ta draž. Izgubila se komunikacija između novinara i sportista. To je da mi možemo da onima koji čitaju, jer mi smo taj servis njihov, da možemo da kažemo kako se ko osjeća, da je neko povrijeđen, da nije, kako će da se igra, šta ne. Ne možemo mi da otkrijemo, ajde, ni ono vreme kad je petak, kad se priprema taktika, nisi dolazio, ali sve ostalo si bio. Sada ne možeš, sad jednostavno su i to zabranili i onda ovi telefoni, svi isto pišu. Nisu ni u situaciji da mora da ih brani malo, nisu ni u situaciji da drugo ovi stariji neće da pričaju svojim mlađima, nemaju poverenja jer je danas mnogo toga lažnog, moram to da kažem, i u naše vreme nisi smeo da izmisliš ništa, jer si kod ovih koji, ja kad sam bio je Čane Đorđić koji je igrao futbol, bio Ljuba Lovrić, bio Mišo Vasiljević, to su ljudi koji su bili legende futbolske. A ovamo Zoki Popović, pa Bobi Janković. Tako je, Bobi Janković. To su bile ekipe kad prođeš... Ne treba onda ti kaže, na primjer, nema Švec. Ti prođeš kod njega, znaš da nemaš, on samo prođe pored tebe, kada se ubije. Da, da, da. Gospodine Dule, kad biste pravili poređenje, futbol nekada i sad, kako biste onako razliku, definiciju... Ozbiljna tema, ozbiljno pitanje za specijalnu emisiju sa stručnjacima, jel? Ali reći vam ukratko, isto pitanje su mi postavili klinici neki iz naše selekcije, recimo pionirske, kadetske Srbije 2015. godine u sportskom centru u Pazovi. Tad sam bio direktor trenerske škole, imao neki seminar i u pauzi su mi prišli ti klinici i da se slikamo. Jedan je pitao da mu objasnim razliku između fudbala kad smo mi igrali, ono Šekularac, Boja Kosićino društvo, Galić, Kovačević i danas. I da ih ne bi mnogo gnjavio, pitao sam ko su Zvezdaši, ko su Partizanovci, javili su se jedni i drugi. Kao što rekao, bio je 11. maj 2015. i pitao sam ih ko je gledao utakmicu, bio je ponedjeljak ili utorak, ko je gledao utakmicu u subotu Zvezdinu, ovi su svi se javili, jel? Gde su bili, kaže, iza gola dohvatali lopte, dobro. Dajte mi Zvezdin tim koji igra u subotu. I malo sam ih zbunio, onda su počeli da nabrajaju igrače, jedno 8 su nabrojali, ali ona 3 nekako su se izdogovarali u sljedećih 5 minuta, 10 koje prisjetili su se. A onda svoj Partizanov se pitao da li znaju zbog čega je taj dan, 11. maj 2015. važan za njihov klub. Nisu znali. 66. I ja sam rekao, danas je 49 godina od kada je Partizan igrao u finali i izgubio od Real Madrida 2-1. A ja kao zvezdaš znam tim Partizana na pamet. I oni se pogledali, kako znate, pa rekao, Šoškić, Mihajlović, Jusuf i Bečejac, Rašić, Vasović, Bajić, Kovačević, Hasanagić, Galić i Pirmer, trener Abdullah Gegić na klupi, Šoškić, Davidović, Damjanović, Miladinović i Vukelić.
I oni su stali zapaljeni. Bože, kako je kao zvezdaš, to znate. Rekao, deco, imalo je šta da se pamti. Upravo to. Danas vi ne možete zapamtiti tim od pre tri dana. 8 igrača možete, 11 ne možete. Naravno, ne zato što su tada samo bili bolji fudbaleri, nego prednost navijača i nas koji smo voleli fudbal i navijali, mi smo znali celu ligu jugoslovensku napamet. Jer su svi ti igrači, pa i moja generacija kasnije, ostajali do 28. godine u Jugoslaviji, nismo mogli da idemo i navijači su nas gledali. Nije bilo stranaca, a bilo je dobro fudbala. Tako da je njima bilo lakše da zapamte i meni kao klincu sve velike igrače i timove iz te Jugoslavije, dok danas se mnogo menja svakih 6 meseci. Da, fluktacija je ogromna. Nova sezona počinje i ima puno stranaca i to se, ovo što smo govorili, više nije sporedna stvar nego veliki biznis i zato je danas klincima teže i da zapamte timove, a i da razumeju, morali smo mnogo da pričamo, da im objasnimo i pokažemo snimke, analize, utrnim se da bi razumeli razliku između onog i fudbala i danas. Ali manje interese, daću jedan primer, tu sam bio urednik u Novostima. Kažem jednom od mojih kolega da napravi sa nekim neki tekst. On kaže, ja se tad nisam ni rodio. Ja mu kažem, nisam se ni ja rodio kad je bio Di Stefano, mogu knjigu da napišem, da, puškaš, bio Di Stefano, iz glave, ovako, bez ikakvih problema. Zato smo mi to sve pratili. I ne samo što smo znali Partizan Zvezdu. A nismo imali televizijske kanale ove koje danas imaju. Ne, kako, bio samo jedan. Znali smo, smo čekali svaki maj da gledamo finale Kupa Engleske. Jednogodišnje se to gleda. Pa sasvim sigurno, ali kažem, i drugačiji su i navijači se ponašali i Zvezde i Partizana. Tu nije bilo tih brutalnih tuča, ni tih i takvih neprijateljstava. Ne. Ja sam odlazio na sve te utakmice. Nikada tu nije bilo nekih brutalnih stvari. Bilo je tu onako prepucavanja. Ti si igrao 71. derbi kad smo dobili 1-0 kad je Knežević branio iz Niša za Partizan. Ma da, kako ne. Brat i ja smo tad bili klinici, imali smo 16 godina, to je bio oktobar mesec, i dohvatili smo Džajena sukladno uveo da dohvatimo lopte iza gola na sever. I u jednom momentu pun je stadion bio, počeli su da skandiraju sa juga Cigani, Cigani. Ja i brat smo se pogledali, a onda su naši još glasniji, pošto je bilo više, Grobari, Grobari. Za nas je to bilo ono skrnavljenje derbija. Zamisli, posle toga na Ubu sa drugarima smo pričali. 7 dana smo pričali o tome kako je to bilo ružno. Nismo pričali o utakmici uopšte, o Džajinim driblinzima, o golu Coleta Jankovića i šta već. Nego kako, to je za nas bilo tako iznenađenje i ružno da, ono, nije nam bilo jasno da to može se desiti. A to je, kada ja pričam o Vujadinu, to je da, on se smije. Da, prosto je neverovatno. A ti se kaže prolupo, kaže, posle to postalo onako, pa sve gore i gore. Derbi se išlo sa Slavije, i crno-beli, i crveno-beli. Išlo se peške na utakmicu i vraćalo se. I to je samo bilo zadovoljstvo ako pobediš rivala da možeš 6 meseci da ga maltretiraš. Tako je, da ga zadirkuješ praktično. Ne, oni plaćaju 6 meseci i svaki put piće. Imamo nekoga na vezi. Ko nam se javlja i odakle? Alo? Dobar dan, izvolite. Ko nam se javlja? Dobar dan. Javljam se iz Indije. Zovem se Petar Macura, tako da ne bude tajna nikakva. Drago mi je što vodite vi ove emisije, jer je televizija dobila i emisija na ozbiljnost. Pozdravljam sve vaše goste, posebno Bogu Savića i ovog doktora Ristića. Pa imam pitati jednog od ovoga novinara Sekulića. Jovana Sekulića, da. Tako je, da. Pre 2-3 godine kad je izašla ova knjiga, onda baš da počeći Dule Savićku sam ja zaključio da u toj knjizi, pa i uzao sam knjigu poslije toga te emisije, gdje nije napisalo ništa o Vladimiru Beari i Vladislavu Bogičeviću. Pa me čudi to, ja često odlazim u Dalmaciju, jer sam tamo živio pre rata. Ovdje smo još živili u Inđi, tako da se sad krasno. Ja ljudima dolje nikako ne mogu objasniti zašto u ovoj knjizi nije bilo mjesta za Blekija i za posebno Vladimira Beari. Evo, govorit ću vam ja odmah. Eto. Nažalost, Vladimir Beara je mrtav, a ovo su bile intervjui sa ljudima koji su živi. Tako da nisam mogao da ga stavim. A što se tiče Blekija, Blek je moj veliki prijatelj
baš veliki prijatelj i on je u Americi i isto nisam bio u mogućnosti da razgovaram s njim. Tako da je u toj knjizi, to su priče sa najboljim igračima Zvezde svih vremena otprilike i tu nije bilo opet mesta za neke koji su isto bili veliki. Tako da uvek kad se tako piše neka knjiga, uvek neko ostane, da kažem, zakinut, nekoga ne nađeš, nekog ne možeš da staviš zbog razloga koji sam rekao i meni je stvarno krivo. Ja sam o Beari normalno čitao i slušao od malena i to uopšte nije sporno. S Bekijem sam se družio i volio bi da ga vidim, ali oni, družili smo se dok je bio ovde, pa se vratio u Ameriku i onda ga nije bilo. Tako da je to jedini razlog. Pa vidite, mislim, ja razumem do neke ovog našeg gledalca. Na prostorima gde je on živeo pre nego što je morao da se iseli odatle, specijalno Crvena zvezda, ona je bila tamo krsna slava. Ljude su se identifikovali sa Crvenom zvezdom i time pokazivali neki svoj identitet nacionalni, ali na neki način i neki bunt. To se dešavalo i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Da. Da, ceo Knin, to je nezamislivo da recimo neko u Kninu navija za neki drugi klub osim za Crvenu zvezdu. Pa za njih je zvezda i ovo sad što si rekao, fotografija nekog od igrača zvezde i najčešće tim Crvene zvezde uvek staje opored ikone. Identifikacija tih naših Srba dole iz Republike Srpske Krajine i iz Hercegovine i Republike Srpske je toliko bila očigledna i jasna da znali su gde i kome pripadaju i taj prostor koji je dole postoji dan danas, postoji samo sa mnogo manje Srba, jel? Je uvek bio srpski i uvek vezan u ogromnoj većini za Crvenu zvezdu. I time su oni na najočigledniji način iskazivali svoju ljubav i svoju pripadnost nacionalnu, pre svega svoju nacionalnu pripadnost Srbiji i srpskom narodu i to su naravno svi znali, to je bilo jasno i ovima dole koji to nisu želeli i voleli i naravno posebno Srbima koji kad bi Zvezda igrala ligu, odnosno kup šampiona tada ili kup kupova, kup UEFA, velike utakmice, derbije, posebno Partizan, Hajduk i Dinamo, nije nijedna utakmica od tih mogla se zamisliti da oni ne dođu već ujutru na železničku stanicu pa da idu na Zeleni venac gde je bio skup zvezdaša, odakle se kretalo na Marakanu. Imamo nekoga na vezi. Ko nam se javlja i odakle? Dobar dan, Gutov. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje moje od početka emisije već zovem, jedva sam uspio dobio vezu, a toliko mi je skalo da pozdravim sve goste u studiju. Hvala. Jednog od najvećih centar porova, znači svih vremena Duleta Savića, mojeg imenjaka, zovem iz Gruže. Mislim da i gospodin u beloj košulji pored Duleta zna gde je Gruža i u kome se radi, s njim ću pričati posle toga. A Duleta da pozdravim puno i da mu kažem da smo igrali zajedno fudbal daleke 80. godine. Da je igrao u timu sa Zajecom, Šurjakom i Kodom Tatovića, ako se sećaš te utakmice. To je bilo u Postojni, a ti si služio vojsku u Ljubljani. Između Ljubljane i Postojne, takmičenje u kasarni. Da, nisu igrali Šurjak i Zajec. Da, jeste bilo, ali se sećaš mi se toga. Sećam se tih utakmice, sam imao u vojsku, naravno za tim INA, tim vojske. Šurjak i Zajec nisu igrali. Šurjak je već bio dezertirao tada i pobjegao bio za Francusku pa se vratio. Imali smo problema zbog toga svi futboleri u vojsci i sportisti. Bilo nam je zabranjeno da treniramo posle toga. A Zajec je izašao, igrali su Koda Tatović, igrao je Bručić iz Dinama, Devičić iz Dinama, Perdov iz Čelika. Posle došao Toma Ivković iz Dinama, a kasnije iz Zvezde. Imali smo dobar tim i sve smo pobeđivali. U kupu Jugoslavije, naravno, do trenutka kad smo izašli iz vojske, onda je se taj tim raspao, došli su neki drugi. Gospodine Dole, kakav je osjećaj kada vam 100 ljudi skandira ime? Pa 100 čuveno... ništa, 100.000... 100.000, 100.000, naravno. Ono čuveno Dule Savić.
Pa sad nije, ne razmišljam na istinu, odnosno u tom trenutku nisam ništa razmišljao. To je bilo jedna vrsta inekcije, jedna vrsta nove snage koje vas podigne i kada ste umorni i kad vas nešto boli i kad to čujete onda vas ništa ne boli, niste umorni i onda ginete na terenu. Sada to gledam iz ugla čoveka koji je već na jednoj distanciji od tih događanja i vremenskoj kao jednu vrstu ljubavi i poštovanja koji se, nadam se, opravdao svojim igrama na terenu i golovima, naravno. Da, sasvim sigurno. Gospodine Živaljeviću, vi ste iz Radničkog iz Kragujevca došli u Partizan, tako? Da. Imao sam super trenera u Kragujevcu, to je čuveni Aca Čamac, Aleksandar Vukotić, koji je držao takvu disciplinu. Ja sam počeo da treniram u 10. godini, moj pokojni brat je bio veliki talenat, možda i veći talenat od mene. On me odveo. Evo sad, apropo toga, danas sam se baš čuo sa nekim mojim drugarima iz podmlatka Radničkog, gde sam bio najmlađi u tom timu i mi smo igrali finale Kupa Jugoslavije u to vreme protiv Zagrebačkog Dinama i izgubili 4-0 u Zagrebu. I evo sad 28. slavimo 55 godina tog druženja i to je tradicionalno postalo svake godine. 28. se nalazi društvo, a evo ja sad idem na ovu 55-godišnicu. Slave 55 godina poraza. tako da bit će mi mnogo drago da ja volim moj Kragujevac i što kaže Dule malo pre da navija za svoj UB i tako dalje, ja navijam i za Radnički, sad mi je žao što mora da igra kvalifikacije da ostane u ligi. Mislim da Kragujevac i Radnički zaslužuju da budu odavno prvoligaši po svim parametrima. I vaš brat je bio fudbaler? Jeste, moj pokojni Aca je bio fenomenalan igrač, igrao je u Polmatku, ja sam bio 4,5 godine mlađi, pa sam se tako tresao kad on igra, kako će da igra, i dođe on kući, ja kažem, Maco, bio si najbolji. A on kaže, pa jesi gledao? Rekao, jesam. On me zagrli i kaže, pa što si, či znaš da sam ja najbolji, šta se ti nerviraš? Pa rekao, ti si moj brat. Tako da, on je poginuo, nažalost, 73. godine i još uvek mi nedostaje, ali šta da radimo, život ide dalje. Profesore, u vašoj profesionalnoj karijeri i bavljenjem sportistima, šta vam je bilo najteže? Je bio neki trenutak kada vam je stvarno bilo teško? Zbog neke ili povrede ili neke... Pa ne bih mogao da kažem da je bilo neki specijalni teškoća. To se nekako uklapa i povrede fudbalera i bolesti fudbalera u bolesti i povrede ostalih ili pacijenata koji su dolazili godinama i dan danas. I mislim da tu nije bilo problema što se tiče ukazati im adekvatnu negu, pomoć, terapiju i tako dalje. Tu je uvijek bio problem da se obave ti lekarski pregledi kako je propisano statutom Fudbalskog saveza Srbije. Tako da sam bio povremeno stvarno neiznenađen, nego zaprepašćen. Znate da je u jednom klubu koji u prvoj ligi igrao kratko vremena, da su doneli ove zdravstvene legitimacije na kojima su bio pečat veterinarske ordinacije. Mislim, to je stvarno, mi smo narod veoma duhovit i sposoban, ali znate da vi donesete za 11 igrača, tamo piše neka ambulanta, ali ona veterinarska je malo zabrljena, ali vidi se, znate. Ako se pažljivo pogleda. Onda, znate, mi smo se tu borili u tom Fudbalskom savezu Srbije da se ti pregledi obavljaju redovno i mi smo se nedavno u toj medicinskoj komisiji Biofudskog savjeza Srbije da se uvede i ultrazvučni pregled najmanje dva puta godišnje srce. Ako motor nije ispravan, znate, vi možda imate dovod benzina u kolima, motor je ispravan, neće da funkcioniš. Tako da na tom polju bilo je više probleme sa tom nekom administracijom koja nije formalno, nego je stvarno u interesu zdravlja fudbalera. Ja kažem, mi Fudbalski savez Srbije možda se hvali time, jer kažem, mi smo sproveli jednu edukaciju svih lekara u najvišem nivou takmičenja prve lige i fizioterapeuta. Oni su dobili diplome sa kojima mogu da rade u svim fudbalskim klubima sveta. Tako da i taj naš poduhvat koji smo imali, mi smo tu edukovali oko 200 lekara, to je stavljeno na sajt UEFA,
od svih ovih zemalja koji su razvijeni od nas, koji su bolji u futbolu, Nemačka, ne znam, Španija, Engleska i tako dalje, to je bilo za mene velika čast i Fudbalski savez Srbije da je to bio primjer kako se vrši obuka lekara u fudbalskom, u fudbalskim takmičenjima. Guto, interesantno je za doktora, on to nikad ne priča. On je prvi uveo možda u Evropi defibrilator, posle onih smrti u Španiji. I pa ne, mi imamo tu izdanje što će ga pregledati. Ne, samo sam to da to tome kažeš. Mi stvarno puno razloga da se hvalimo. Srećom nikada nije to slučajno. U našoj ligi, ja ne znam da li neko završa letarno. Afirmativno pa zato i kažem lično, nešto što... Mislim, to je meni jako dobro poznato, jer bili ste mi gosti u drugim emisijama i prosto je nevjerovatno ta vaša skromnost koliko je, koliko je prisutna, a toliko toga i za vas u profesionalnoj karijeri. Pa eto, kažem, ovo je razvijena zemlja, Engleska, vidite, malo na terenu, nažalost, letalni je neki ishod. Srbija ne može time da se pohvali, ili da kažem, po znacima navoda, ali to je zbog neke dobre zdravstvene kontrole koje postoji i dalje u Fudbalskom savezu Srbije. Imamo nekoga na vezi, imamo gledalce iz Nemačke, koliko su me obavestili. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Inače, rodom sa Cedinja, htio bih da pozdravim Dudeta Savića i sve vas u studiju. Želim samo da kažem da sam bio dijete i perspektiva zvijezde, ali došlo je do situacije bilo da nisam otišao u zvijezdu od 17 godina, bio sam u olimpijskoj reprezentaciji jedan od najboljih centara Alpova, pokojni trener Vosković, ja sam bio pomladinske Lovćena, zvao me da dođem. Halo? Da, čujemo vas, samo nastavite se. I sada sam trebao da dođem 77. 8. godine u Lovćen iz Lovćena zvijezdu. Sada je bila razdivna generacija i zvijezda sam i srca i duše. I sada imam 63 godine, gledam stalno i pratim zvijezdu. Mi smo nekad sa Cetinja dolazili na glavu zvijezde kad je zvijezda planirala pripreme ljetne. Autobusima se Cetinja da gledamo zvijezdu. To je bio pojam, tada zvijezda je bila pojam. Hvala vam lepo. A onako, kad rekao ste da ste i dalje zvezdaš, znate kako kažu, jednom zvezdaš do kraja života zvezdaš. Zvezdaši ne menjaju boje kluba. Ne bi trebalo i drugi da menjaju. Da, da, naravno. Gospodin Savić, vas kao da nisu nešto boleli selektori? Pa nije. Reprezentacije? Ne, ne, to me svi pitaju, ja sam... Pa jeste čudno. Relativno malo imao 12 utakmica, da. 14, ima dve neke koje ne zna se da se računaju ili ne. Nije ni bitno, 12 ili 14. I 4 gola ste dali. Da, ali u to vreme je bilo toliko dobrih napadača centarforova da je to bio zaista mali rat pravi za mesto u reprezentaciji. Drugo, u tom periodu je počelo malo da se menja. Treneri su počeli da menjaju stil igre, Miljan posebno, i nastala je ona igra bez centarforova. Sad, kako se to zvalo, sa lažnim špicevima ili lažnim centarforovima. Da, da. I onda su imali, recimo, Šurijev, Zlatko Vujović, koji nisu bili klasični centarforovi. I nisam samo ja platio tu cenu, te promene i takvih odluka, već i Halil Hodžić i, ne znam, Kustudić. Ma da, pa Zoran Filipović. Pa i Santrač. Sani, o Santraču već da ne pričamo, koji je bio najbudetar svih vremena. Pa Mosa Vukotić na kraju krajeva, pa Kustudić iz Rijeke, sve su to bili, to su moji klasični centarforovi. Ali ja razumem, svako ima pravo da sastavlja tim na način koji misli da je najbolje i po nekom, kako sam rekao, ima sjajnih igrača, recimo, to je paradoks, svi se mi sećamo, malo smo stariji, pa pamtimo Gerda Millera. Kako ne? Gerd Müller je najbolji golgeter Nemačke i dobro sad Lewandowski, ne znam u ovoj statistici da li je prešao ili ne, ali Gerd Müller je pojam za Nemačku i bit će još dugo, dugo. A ja znam 99 ljudi velikih iz futbola koji nikad ne bi uzeli Müllera ni u jedan tim da stavlja. Kad ga pogledate, mali metar i 60. I više u opsegu nego... Ni može nekog da pretrči, ni da naskoči, ni ništa, a najbolji strelac
Nemačke. Odigrao je 65 utakmica za reprezentaciju Nemačke i dao 68 golova. 68 golova. I sad mi da pričamo da je Gerd Müller veliki gogeter ili, ali kad ga pogledaš ovako i kad bi neki stručnjaci, pogotovo i laptop treneri, da. Radili ove testiranja, nikoga ne bi uzeli za pionire, kako bi za prvi tim. Imamo jedan prilog da pogledamo pa da se podsjetimo nekih sjajnih vremena. Arsenal je tada igrao u velikoj formi, nalazio se na trećem mestu u šampionatu Engleske, a ta neizvesnost pretvorila se pomalo i u tragediju kada je Sunderland u 68. minutu postigao gol, kojim je rezultat iz Beograda bio izjednačen i posle kojeg se mislilo da su za Zvezdu potonule sve plađe, ali rekoh na početku, Crvena zvezda je zaista u ovom takmičenju ispoljila mnogo energije, jedan veliki fudbalski kvalitet, nije se predavala do kraja i evo, dva minuta pred kraj usledila je ova briljantna kombinacija. Petrović je pronašao Blagojevića, centar šut i onaj nezaboravan Savićev gol. Morao bi brže da se oslobađa lopte Petrović, Blagojević i gol 1-1! Savić, kakav fenomenalan gol, 1-1. Crvena zvezda je ta koja ide dalje. U Londonu, Vuk. Usadule, ja sam se naježio. Ovdje je šteta što nema cele akcije. Ovo gol je lep, u redu, sve to lepo, ali cela akcija je važna zato što smo mi 30 godina igrali igru Barcelone pre Barcelone. Nama je svak, ovdje si igrao jedan dodir, dva dodira i čak i Vladanko kritikovao Neđu Milosavljevića, on imao iz četvrtog dodira, četvrti dodir je bio pas. Jel? I svaki put je lopša išla ili u stranu ka napred ili kroz dubine. Vi imate danas te što drže lopte, kao imali smo veliki posjed lopte. Pa, veliki posjed lopte u zadnjoj liniji, Bekovice. Da, ne znači ništa. Pa da smo mi tako igrali, na ceo zapad bi smenio trenera već u toku utakmice. Jer mogla si igra ovo što je malo pre mislim Cigar rekao za Liverpool. Ma mora da si igra fudbal, si igra napadački, mora si igra napad, mora se vidi da tim želi da pobedi. Drugo je sad taktika kao nešto drže lopu. Tako od vas je to bilo toliko očigledno, mislim, ta želja za pobedu. Ovdje je samo završnica, ne vidi se gdje je već od Kerija, Jurišića, Blagojevića, a ovdje vidite Blagojević decentrira. Počela je akcija od Blagojevića na desnoj strani, na desnoj out liniji, da bi on centrirao ta isti... Sa leve strane. Kako sam malo preko, pogledajte brzinu ove akcije. Da. Mi pričamo kako sad igra jako brzo, a u ono vrijeme se igralo sporo, što uopšte nije tačno. I svi su iz jednog dodira igrali dva i minut, mislim, minut i 40 sekundi da je trajala akcija. Niko od igrača se nama nije pipnuo loptu. Šteta što nije prikazan onaj gol Slobodnjaka u malom vremenu. Da, dobro, ali akcija, sam govorio lepoti igre, Zvezda je 30 godina pre Barcelone igrala, 20 i nešto pre Barcelone igrala to što je ona kasnije, čime je dominirala u Evropi. Gospodine Živaljeviću, vi kada ste otišli iz Jugoslavije, otišli ste u Nürnberg. Da. Vi tada bio u drugoj ligi. Da. I zahvaljujući vama i do duše vašim saigračima i Danetu Petroviću koji je bio kapiten u to vreme, ušli ste u prvu ligu. Pa to je nevjerovatno. Da li je bilo teško dokazati se? Jer jako dobro mi, svesni smo mi toga da na svim poljima, ne samo u fudbalu, kada odete recimo u neku stranu zemlju, vi ste, kako su Nemci to govorili, Ausländer. I mnogo više se od vas očekuje, mnogo više morate da date i po kvalitetu i po rezultatu od njih. Moram da kažem, ja sam došao tamo u decembru 76. Trener je bio Horst Butz, jedan od trenera koji je bio prvi nemački trener koji je igrao fudbal i bio trener posle u Italiji. Ja sam imao velike probleme kad sam došao zbog toga što nova sredina, nisam znao jezik, igrači, Nemci i tako dalje. Otišao sam indoktriniran da ne volim Nemačku i da ne volim Nemce. Međutim, posle 3 godine provedene tamo, ja sam zavoleo i Nemačku i Nemce i tako dalje. Ali ovo je bitno. Bili su zaleđeni tereni.
Ja nisam mogao, mi u Beogradu, odnosno u Jugoslaviji, nismo igrali po zaleđenim terenima, jer su tad bile pauze, 2-3 meseca preko zime, i nisam mogao da se sastavim sa loptom. Ja sam sa gospodinom, mojim trenerom, Horst Butzom, pričao i rekao sam, slušajte, vidjet ćete kad dođe zelena trava, ja ću da budem među najboljim igračima. Tako i bilo. Na 12 utakmica sam bio najbolji igrač, tako da sam produžio ugovor na 2 godine. A inače... A uz to i najbrži. Pa dobro, jedan od najbržih, da. Ali moram... Ovo je bilo sad skromno, Dule. Ovo je bilo skromno. Ali moram da kažem, je bio najbrži. Ali moram da kažem da je veliku ulogu u mojoj fudbalskoj karijeri odigrao Petar Radenković, Perica Radenković, koji me je preporučio tamo i investirao u mene i izdržavao me jedno vreme dok sam bio u vojsci. Koji je Bog u Nemačku. Šta kažeš? Koji je danas Bog u Nemačkoj. Jeste, koji je danas Bog u Nemačkoj, tačno. Da, vi ste iz Spartaka, mislim, ono, da ne biste... Jeste, da bi pre 28. godine otišao na zdravstvo. Da biste zaobišli... Jeste, jer imao sam probleme sa Tomom Kaloperovićem i tako dalje, da ne pričam tim negativnim stvarima. Da. Imamo nekoga na vezi. Ko nam se javlja i odakle? Javljam se iz Raške. Hteo sam da pozovim sve u studiju i da pitam... Savića, je iz Požarevca otišao u Zvezdu? Ja? Da, da. Zvan Filipović je iz Požarevca došao u Zvezdu, ja sam sa UBA došao. Iz Jedinstva sa UBA? Iz Jedinstva sa UBA, da. A da li ste bili u Požarevcu? U Požarevcu? Da. Pa nekoliko puta u životu. Kao turista? Da li ste igrali za... Ne. Samo sam igrao u... tadašnje Jugoslavije za Jedinstvo, moje sa UBA i za Crvenu zvezdu. Sada je Filipović, ja mislim da li ste i vi. Zoran Filipović je došao iz Požarevca. Zajedno su bili Zoran i ja u Knjaževcu na nekim selekcijama i onda je Žare Nedeljković, trener Zvezda, odveo Filipovića u Zvezdu, a mene Mirko Damjanović u Partizan. Što je interesantno za Fileta, on, ja se zovemo generacija isto godište, niko nije znao da je on Crnogorac. Dok nije postao selektor. I kad je to bilo, ja kažem, kako ti selektor odaje? Kaže, ja sam Crnogorac. Kaže, nisi iz Požarevca. Mi smo mislili da je on rođen u Požarevcu i da je tamo... On je iz Požarevca, odnosno tadašnjeg Titograda došao u Požarevcu. Otac moj službom prešao. To je malo ko znao. Ne spominje Titograda. A i stanovao je u zgradi sa Batom Bulatovićem. Bili su prijatelji drugari. Da, da, da. Pa ono, dosta kasno smo i saznali da je bio Crnogorac. Da. Gospodin Dulek, kako ste vi, kada ste otišli u inostranstvo, vi ste otišli u ovaj Hihon, je li tako? Ja sam otišao 82. u Hihon, u junu, posle svetskog prvenstva u Španiji. Pižon je otišao u Arsenal, Safe Sušić u Paris Saint-Germain. A onda su nas brzometno vratili, jer nismo... Mi smo prvi koji su platili, jedini koji su platili ceh neuspehu reprezentacije na svetskom prvenstvu u Španiji. Jer do tada se praktikovalo da kad se završe sezona imate 27 godina, da ne biste čekali onih 6 meseci kada ulazite u 28. godinu života ili dobijete dozvolu. Savez je praktikovao da izda dozvolu igračima da idu. I tad je nastala svađa u Savezu i da bi spasili obraz kao i pokazali da su ozbiljna savez. Šajber. Šajber je, da. Ne, Šajber. Kosta Tomašević je bio predsjednik saveza. Ja sam mislio da je Šajber. Kosta Tomašević, da, Miljanovku. I onda su našim povratkom, odnosno na izdavanje dozvole, skrenuli pažnju sa neuspeha u Španiji. I onda sam ja ponovo u januaru, odnosno krajem decembra, otišao u Španiju, Pižon ponovo u Arsenal, pa... A i on najgore prošao... Da, najgore prošao Pižon. Da, rekao najgore. Da, zbog transfera, da. Tako da, Vujke Boškov je bio trener Hihona, Sportinga iz Hihona. Ja sam ostao u Hihonu 6 meseci umjesto planiranih 2,5 godine, jer su došli iz Lila i po svaku cenu hteli da pređem tamo. Nisu hteli da me puste. Igrao je za Hihon tada Antonio Maceda, centar half, koji je kasnije prešao u Real Madrid, bio najbolji centar half Španije i Evrope. I predsednik je rekao da jedino nas dvojica nismo za prodaju, za transfer, ali mu je govorio, znate šta, ne može da neko da nema cenu. On je rekao neku cenu samo da ga otkači, ali je dao reč ako plate da će me pustiti. I kad su ovi iz Lila javili
da prihvataju, nije imao kud i tako sam otišao u Francusku. Bio sam 2 godine u Lilu, a onda sam 4 godine bio u Kanu i tu sam završio. Ali interesantno je samo još ovo da znam, svi klubovi kojima sam igrao su bili crveno-beli. Da, boje, klubske boje niste menjali, sudbina. Jedinstvo, Zvezda, Hihon i Kan su imali klasične crveno-bele, Lili je imao crveno-bele, tako što je imao beli dres, kragnu crvenu, onu štraftu ovde preko rukava i oko ruku. Svi su bili crveno-bele. Evo, vidite, gospodine Živaljeviću, menio je i zemlje i klubove, ali nije menio boje. On bio sam pao njegovog prijatelja, imao Furtule, Fuća je bio tad... Fuća, da. Da, trgovac sportski direktor. To je bila najbolja ponuda finansijska kao Fuća. Ako mene vidiš u crno-belom dresu, onda nisam odbio sam da razgovaramo na tu temu. Gospodine Živaljeviću, vi ste na kraju karijeru završili u Americi. Da. Ali i ne kao fudbaler. Radnu karijeru. Ne, radna karijera, pa dobro, to je malo enigmatično za mene. Ja sam tip čoveka koji voli zanimljiv život. Volim da mi sve bude zanimljivo. Fudbal mi je bio zanimljiv zbog mnogih stvari i tako dalje, druženje sa ljudima. I kad sam imao svoju fudbalsku školu svojevremeno u Americi, na Floridi, u Jacksonville-u, onda je došlo vreme da se nešto novo radi. Imao sam tu sreću da sam imao neke privatne časove sa nekim klincima iz tog grada i onda se nekako pročulo da, pošto sam igrao u tom gradu i bio sam MVP player 1983, 1983. Malo mi ulazi engleski u mozak šta da radim kad sam poliglota. Došlo je vreme da sam morao da se odlučim šta sada i tako dalje. Želeo sam da ostanem na Floridi i kupio sam 2 auta, vozio sam taksi, 14 godina sam vozio taksi i to mi je možda bio najzanimljiviji deo mog bitisanja u Americi, jer sam upoznao svaki dan po 10-15 ljudi, malo sam edukovao Amerikance, pošto oni gledaju ovako, ja gledam na široko. U širinu kao desno krivo. Tako da mi je bio zanimljiv život. Gledao si samo na levu stranu. Gde si mogu gledaš desno kad je out linija? Gledaš u tribinu? Ne, pa morao sam da gledam u publiku, neka riba tamo. Gospodine Cigo, vi ste ceo svoj radni vek proveli sa sportistima. Najviše sa fudbalerima. Da. Ko je vama ostao ovako u onom profesionalnom smislu, ovako najupečatljiviji? Nećemo Duleta da spominjamo. Mnogo je teško pitanje. Mnogo je teško pitanje jer raditi 40 i nešto godina, da si jednom godišnje nekog upoznao, pa je mnogo. I ne bi, prvi put ne bi odgovarao na ovo pitanje, ima mnogo prijatelja među fudbalerima. Ali bilo je jako zanimljivih ovaj likova među tim fudbalerima za ti 40 godina. Bilo je... Počeo od onog vaše komšije Žike Jeftića i to. Da, dobro, bilo je, a uvek ima. U ono vreme, ja sam zato i napisao jednu knjigu o Beogradu, malo pre si to rekao, jer si izgubila ta duša koju je imao beogradski fudbal. Mnogi tu igrači nisu hteli da idu u prvu ligu. Bilo je tu. I to je ono što nama svima stari danas nedostaje. Ne postoji ta duša. Uopšte u Beogradu, koji je moj grad, tako da se ja često ljutim kad dođe neko sa strane, pa neće da poštuje neka pravila. Nemam ja ništa protiv, naravno, Preveri je rekao, sve vrednosti dolaze iz provincije, pa čak i reka Sena. Nije to problem. Ali je problem ako uđem u vašu kuću, mora da poštujem vaše pravila. Znate zašto ne poštuju? Zato što su Beograđani tolerantni. Pa dobro, mi smo, uopšte, kad smo gledali, dok je bila Jugoslavija, svi smo mi bili Jugosloveni. 90% su. A ne baš svi, ali ajde da kažem što je. Ali šta se dešavalo? Da, nismo svi. Tek kad je došlo do raspada, onda sam se, na primjer, ja uverio koliko mojih, nazovi prijatelja iz Zagreba, koji su dolazili ovde, mi smo tad, ja sam vodio tu ekipu novinarsku koja je putovala na sve utakmice. Pa im nismo dali da spavaju u hotelu, nego smo ih vodili kućama i tako. Tako sam shvatio, u stvari, da su oni bili drimci koji su ceo život živjeli tako i nisu smeli da pričaju. I onda kad se to desilo, onda su pokazali svoje pravo lice. A mi koji smo vaspitavani da volimo sve,
ko god da ti dođe ovde, mi sve to kako treba. E, to je ono što je, što je falilo. Zato kažem ja, taj Beograd koji meni sad nedostaje, ja i sad idem gledam grafičar, volim da gledam grafičar, sam igrao u grafičaru i bio sam tehniku u grafičaru godinama, dobro, još je deo Zvezde pa se to lepo poklopilo, ali hoću gledati, gledam te utakmice, više volim to nego prvu ligu gledam više na televiziji, zato što neću da kažem zbog čega ne idem, nebitno, ali ovaj, to je ono što danas fali, što malo pre Dule kaže, ne, nema tog druženja, nema te priče, jer je bitno kad pobedimo Partizan da ja zovem mog druga, kažem, dođi da platiš piće. To je interesantno. Ne sad ja da mu kažem šta je ko rekao. Ali družimo se ti, ja i Dule. Ne, naravno, ta generacija, to je ostala, mislim, to je normalno, i svom vaspitanju i svojim navikama. Jer ovo, kad smo pričali oko navijača, ja se jako dobro sećam. Znate, na Autokoman je ona kafana Sport je ona. I Bašta ona. I sad je ona, mislim, puna i jednih i drugih navijača. Ali to se sve svodi na neke pošalice, neko začikavanje, bez nekih i uvreda. To nikada nije bilo tuče. Pa u mom kraju, da prije u moj kraj dolazi, dođe Dule, ovaj ja Dule, Dule me pomije, Nenad Stojković, dođe Draško Cvetković, ono da mi posedimo i 7 sati možda pričamo, onda njegova žena koja je s nama, onda ona ne može da izdrži više jer mi pričamo samo o futbolu. Moja jaki mi samo o futbolu, kaže dosadno tvoje društvo, pa rekao šta da radi. Tad ne pričamo ni o politici, ne pričamo ni o kulturi, ništa, to je druga priča kad smo, ali ovaj deo. Či ostalo, šta nam je ostalo danas, po meni, ta kultura koju ja pratim i mora da pominim njegovu gospođu koja je imala najbolju emisiju u Srbiji. I ima je još uvek. Znam, znam. U onom, da, na Sputniku, pa se manje gleda. Koja je bila daleko... Nije tačno da se manje gleda. Nego je zabranio Sputnik i Russia Today, da. Mislim, demokratski, od demokratskih zemalja. Ja moram da ispišem. Bila je turneja Zvezde po... To je najlepša turneja po Francuskoj. Zato smo avionom i onda smo išli redom po gradovima, igrali utakmice protiv Švajcaraca. Dođi, ovo mi ispalo. I protiv ovih drugih. Bili smo u onim malim hotelima. I onda ste došli ti i gospođa i tad sam ja vidio, tad je on, što vi sad bi rekli, Srbovo. On je i tad bio Srbin par excellence. Tad je, sredili smo, pokazivo mi knjige. On je tamo, dok je još igrao futbol, čito, pratio, spremao se. Ne znam da li je da je... Bili su bolji uslovi za to. Znao je više informacije. Evo ću kažem, to je bilo baš ono, znači, dođeš i vidiš čoveka koji igra futbol u Francuskoj, od toga živi, ali nije izgubio ovu nit. Pa znate kako, patriotizam se ne stiče preko noći, on je genetska kategorija. Znaš koji je najveći što su u Francuskoj bio za vreme moje karijere? Ja sam bio pretplaćen na Našu reč iz Londona, koji su uređivali Aleksa Đilas i Desimir Tošić. Ovde su komunisti proglasili taj list za četničke i njih za četnike. Demokratski, Desimir Tošić, čovjek bio demokrata i poslije čak i bio, posle 90. čini se i u demokratskoj stranci. Ja saznam da ovaj sa kioska Francus tamo na Etualu oko Triumfalne kapije, gde sam se tamo stizao i pretplatio, da on šalje spisak mu našu ambasadu. Ludaka koji smo se pretplatili, oni su sve znali ko kupuje. Da, i naravno odmah kvalifikacija, ne nacionaliste, ali mislim, meni pre svega smeta kada se nacionalizam izjednačava sa šovinizmom. To je ono što vrlo često i ovde je odomaćeno kao on je nacionalista i svima je, svima je dozvoljeno i Francuzima da budu nacionalisti, i Amerikancima, i Englezima, i Nemcima, i to ne smeta nikom. I malo više od toga. I malo više od toga, bravo. A kada se kaže srpski nacionalizam, to je jedan bau koji kruži iznad Evrope i glavna je opasnost po Evropu i svet. Jednostavno izjednačava se šovinizam i nacionalizam, dve potpuno suprotne kategorije. Nacionalizam znači da voliš svoj narod, a da ne mrziš druge. Naravno. Dobro, to je od Rezdena, od 28. nametnuto. Pa i pre toga, da vam kažem, i pre toga i Karl Marx i Marx i ovaj Engels, ovaj čuveni... Ali ne treba se obratno... Pa ne treba na osnovu toga da se upaljamo i da to usvajamo kao neki narativ i da to podržavamo. Mislim, jednostavno treba to razjasniti. Mislim, to što mi volimo naš narod ne znači da bilo koga mrzimo. Tačno. Profesore,
vi kad biste čekali da dođete do reči, zahvaljujući vašoj skromnosti, završili bi emisiju. Kada ja samo pitanju... da se nadovežem na Sigino diskusiju. Beograd uvek imao kvalitetan fudbal. I ove zone, znate, tu je bilo Žarko, tamo Kneževac, Hajduk sa Liona. Beograd je stvarno u tim nižim kategorijama fudbalskog takmičenja imao jake ekipe. Ne znam kakva je danas situacija. Sam kao mali klinac išao na te utakmice, tu da sam stanovao, gledao sam Heroj i Slaviju. Oni su igrali na istom terenu. To je bila šljaka i to mi je ostalo danas. To je Heroj iz... Jajnac. Jajnac. To je bila šljaka, znate, i kad padne tamo fudbaler, to je to bilo krvi. Ali je kvalitet bio na visini. Dobro, date su mnogi fudbaleri kvalitetni i regrutovani. Propusti, nažalost, smo mi svi trenirali na šljaci, čak i kad sam igrao za prvi tim Zvezde, čim padne kiša, trenirali smo na onoj šljaci da ne bi upropastili travnati. Pa da, ne upadiš travnati teren, ne ga čuvaš. A najgore je bila ona na Poletom, 120 metara, u ono vreme bio dugačak, a crna šljaka. I kad uklizaš burazeru, 6 meseci ti ostanu one, ne možeš da izvučiš ovo. Ali to je bilo vreme kada još nije fudbal postao, odnosno ono oko futbala, ili da kažemo još preciznije, nije bio futbal iskorišćen da bi postao industrija. Tad je još bilo onog lepog, da ga tako nazovemo, amaterizma. Tu je bilo, uvek je bilo ljubavi prema futbalu. Nije to pogrešno ljudi tumače, kao onda se više volio futbalima. I danas se voli, samo je drugo vreme. Oko futbala su mnogi ljudi... Multinacionalne kompanije koje kreiraju tu taj emotivni odnos. Koriste futbal za svoj interes finansijski. Tako da, ali mi smo bili tada jedna od pet najjačih liga u Evropi. Pet sigurno. Nemačka, Engleska, Italija, Španija i mi. Francuska nije Francuska. Nismo mi bili peti, nego jedna od pet. E, onda su i ove druge zemlje, i Francuska, Norveška, i Danska i tako dalje, Portugalija, uložile mnogo više u sportu i infrastrukturu, preko kompanije ili država, i dizali kvalitet svog futbala. A kod nas se desio suprotan proces. Tad kad smo mi bili, mi smo imali dobru infrastrukturu za to vreme, u odnosu na njih, kod nas je počeli su razni raspadi sistema od države i da sve to pada, a ovi svi dižu gore. I zato su nas, što bi rekli Srbi, prešišali u mnogo čemu u to vreme. Ali u talentu, u velikim igračima nisu i neće nikada. I danas ima talenta koliko hoćeš, ja gledam pa vidim. Problem je što ti talenti odu, sa 17, 18, 19 godina, koji ne mogu da se naviknu na to, ne znaju još jezik, dobro sad ovi klinici znaju jezike. Jake lige. Ali pogledaj tebi. Tebi Manchester City kupi, na primjer, braću Ilić, koje sam ja gledao u pomlatku. Ovaj mlađi je odigrao za Zvezdu 4 minuta, ako je odigrao, ovaj stari 15 utakmica jer je mora. Za 6,5 miliona. I onda sad pričaju, posle su uzeli ovog Stevanovića iz Partizana. I kad sam pročitao njegovu izjavu, ja da čekam da radim sa Gvardiolom, meni je bilo tužno da plačem, jer sam znao da on Gvardiolu neće ni da vidi. Jer jednostavno, njima nije problem da kupe 100 ljudi, 100 klinaca iz cele Evrope, i oni tako pošalju razne. I da ih upropasti. Da se, ne, što su proba, on će da napravi ime. Pa nema njih ništa. Prodaće ih, ne, otiće dalje. Evo tebi, naprijed, Tedić ne igra u ovome trolu koji je ispao iz ligi. Ne igra. Stevanović, koji je bio najveći talent Partizana, je rezerva u Herero. To je taj problem. Ali će oni negdje otići, evo ta dva brata. Prvo su bili, ne znam gde tačno, pa su onda zajedno igrali u Tventeju, pa ga kupila Verona. Za 6,5 miliona. E sad ga već košta 30 miliona. A ovi su, znači, 6,5 miliona uzeli za oba brata. Znači, oni su te pare vratili, nije problem u parama za njih. Da, jasno. A za nas je problem, jer kažeš ne možeš da živimo ako ne prodamo. Pa tako nas je osakati, sasvim sigurno. Gospodin Živaljević, kvalifikovali smo se za svetsko prvenstvo. Kako vama to izgleda? Kako vam se čini? Šta možemo da očekujemo? Pa da kažem, imali smo sreću, zahvaljujući Mitroviću, onaj gol u zadnjoj minuti i tako dalje. Mislim da je Pixi promenio sistem igre, da je igra dosta ofanzivno. Ja sam, kao što reče Dule malo pre, za jedan ofanzivan futbal, a ne ono tika taka 10 minuta da se odbrani igrači dobacuju i sad kao to je modern futbal. Ja neki put i ne gledam utakmice i ove prve lige u Engleskoj i u Nemačkoj, ako vidim da se odbrana igra umjesto da mi igramo u napadu. Mi ćemo da
odemo na svetsko prvenstvo, to je definitivno kao što se zna, ali ne znam, mislim da imamo malo, odbrana na malo škripi, imamo odličan srednji red i napadače, ali mislim da smo malo tanki odbrani. Dopada mi se ovaj mali Jaraković što ga uzeo sad Pixi, mislim da je kvalitetan igrač, to je moje mišljenje, i morat će neke korekcije da napravi Pixi da bi mogli da očekujemo neku bolju poziciju da uđemo u drugi krug. Kako vi, gospodine Dole, gledate? Ja imam jednu vrstu, neću da kažem straha, ali bojazni da možda i ne odemo na svetsko prvenstvo, jer ako se ovo nastavi što se dešava u Ukrajini, ova vojna operacija ruska i sve oko toga i sve ovaj svet NATO pakt i ovi koji učestvuju u tome protiv Rusije, može se desi da kao što se u tenisu desilo i kao što je UEFA radila diskvalifikovala Ruse, da nas ucene da kažu ako ne priznamo, odnosno ne uvedemo sankcije Rusiji, da i nam uvedu na sportskom polju i na nekim drugim, jel? I toga se bojim. Ima još puno do svetskog prvenstva, puno prostora za još raznih dešavanja na tom planu i ako se to što svi želimo ne desi, pa da odemo zaista, ja nisam siguran da mi imamo baš tako laku grupu. Moramo biti izuzetno oprezni i ozbiljni, u što ne sumnjam, naravno, ali nekako javnost se više ponela na sreću nego Pixi i reprezentacija. Mislim da su oni daleko svesniji snage te naše grupe i koliko je potrebno da učinimo da bismo išli dalje. Ne volim da se ne stvori atmosfera, ma mi smo već ušli u drugi krug, pa smo već u polufinalu, pa ćemo mi igrati finale. To nije dobro. Što se često dešava kod nas. Što se dešava često i još češće da se skupa cena plati takve atmosfere. Tako da mislim da reprezentacija pre svega mora da radi na tom planu psihološkom, da se usredsrede samo na takmičenje i da se odvoje od medija i od cele te atmosfere koja vodi, čemu vodi kad se tako ulazi. Pa i u neku lažnu sigurnost. Da, mislim da ćemo to znati. A sad, kako će se igrati, vidjet ćemo, ali pre svega da savladamo ovo, jer ovo zaista živimo u ludom svetu. Vidjeli ste sada, Wimbledon donese jedna pravila, istera bez ikakvog razloga Ruse i Beloruse. Mogli su, kakve oni veze imaju Medvedev i ostali sa ovim dešavanjem, mogli su da igraju i bez zastave Rusije i bez imena, da igraju kao sportisti, kao teniseri. Pa na delu je uopšte čisterija jedna. Fašizam, čist fašizam, ništa više. ATP ne priznaje bodove, odnosno hoće da oduzme bodove. Ja potpisujem da su umjesto Đokovića Federer ili Nadal na prvom mjestu, da se to ne bi desilo. Sasvim sigurno. I da se ovi bodovi oduzimaju zbog noleta. Tako da sve je moguće, odnosno ništa nije nemoguće i da sačekamo da imamo u kom pravcu će ova svjetska dešavanja da idu. Jer i da li će i kako će i koliko će da utiču na nas da sami sebi pucamo u noge i u glavu i ako to preživimo, ako nas ne ucene zbog sankcija Rusiji i reprezentacija ode u Katar, onda ćemo svi navijati i verujem da ćemo biti pametni da ne podlegnemo atmosferi u kojoj smo mi već u polufinalu. Da. Imamo nekoga na vezi. Ko nam se javlja i odakle? Dobar dan. Dobar dan. Pa ovdje jedan navijač, kako da kažem, Partizana, ali lepa emisija i često gledamo ove vaše emisije. Htio bih nešto da prokomentarišemo o navijanju. Ovo, vi ste već pričali o tome, ali ovako, ono ranije što se dešavalo i, na primjer, jedna grupa ide pored veterinarskog fakulteta trubom Zvezde, s druge strane su navijači Partizana. Bilo je to prepucavanje, ali ono verbalno i tako, nije ko danas. Ovo danas, ovo je ludnica, ja ne znam šta se ovo danas dešava, ali mislim da su za to najviše krivi političari. Oni su od ovih navijača napravili što su napravili. Njima služe za druge stvari, a navijanje je sasvim za nešto drugo. Jer koliko puta sam bio, na primjer, na zapadu, ja gledam na jug Partizana, oni tamo gledaju utakmicu, malo samo poče da vri, tuča, ovo, ono, među sobom. I malte ne interesuje fudbal vamo. Tako da, mislim,
nekad je bilo lepo i što Dule kaže, mislim, stvarno je bilo i poštovanje, nema veze, ja sam partizanac, ali poštujem normalno. Nikad nisam mrzeo Zvezdaše i gledao sam, ja imam kuću na ugu, znam i Duleta i Sadića, mislim, ne znam ih lično, ali ovako, ovoga Džaju i to, i, ali sam slušao, Džaja dođe pa priča s društvom i klinci pored njega, ono kao slušamo kako je bilo na putovanju vamo, namo i tako. Ali to je bilo lepo nekada. Valjda će se vratiti to vreme, gospodine. Hvala vama da ste se javili. Ne znam, stvarno ne znam, ali jer ja ne idem odavno na utakmice, nekad sam išao, ali odavno već ne idem. Hvala vam lepo da ste se javili. Gospodine, teo sam da vas pitam, koga ste vi očekivali kao protivnika? Koga biste voljeli kao protivnika reprezentacije? A koga ne? Pa, znate šta, svako ko se plasirao na svjetsko prvenstvo ima kvalitet, predstavlja određenu vrednost, ima kvalitet i svi su podjednako opasni za nas. Posebno ove prve dve grupe. Ekipe iz te prve dve grupe. Ne treba podcjenjivati ni ove koje su u grupi ispod nas. I nisam imao, da tako kažem, nekih specijalnih želja, sem ako već mora da se bira, onda je uvek Brazil taj, jer dešalo se često igramo protiv Brazila na tim velikim takmičenjima. Mi, evropski Brazilci. Da, da. I upravo iz tog razloga da pravi Brazilci i ovi evropski mali, kao što smo, mi smo ili mali Brazilci u fudbalu ili mali Rusi u životu. Tako da, eto, voleo sam uvek da igramo protiv Brazila, pa i sad na ovom svjetskom prvenstvu. A ne biste voljeli? Nemci. Pa ne volim što igramo, evo iskreno govoreći, ne volim što igramo sa ovom švajcarskom, sa ovom rezervnom ekipom, šiptarskom, zato što oni ne igraju sa sportskim motivima i to ne ide nama na ruku, jer ponekad se znaju uvek da nas isprovociraju, mi da nasednemo. Eto, samo zbog toga ne volim da igramo sa njima. Da, pa ne voli to niko, iskreno. Pa dobro. A s druge strane... A ne mislim da su bolji, ne, naprotiv, mislim da su bolji, ali služit će se ovim nesportskim stvarima i bojim se da mi ne nasednemo na te provokacije. Eto, samo zbog toga ne volim. Dobro je da nisu tražili da se izbacimo sa svjetskog prvenstva. Ima još vremena. A i to što kažete, svašta je moguće očekivati. Gospodine, vi, kako vi vidite predstojeće svjetsko prvenstvo? Pa gledaj, ja sam na jednoj emisiji posle kad smo pobedili Portugal. Kad smo već bili u polufinalu, po znacima navoda, rekao ljudi, pa mi ne znamo ni s kim igramo. To je bilo pre žrebe. Kako možemo sada pričamo šta ćemo da uradimo? E sad, dobili smo grupu i onda je odmah su počele priče vam. Što kaže Dule, Švajcarska ne valja iz te priče. S druge strane valja, jer je to ista ekipa od pre 4 godine. Znači oni nisu uveli neke mlade i dalje su im Šaćiri i Džaka glavni igrači. I imamo i mi neki motiv. Da vratimo Kusur. Da vratimo Kusur, da. Imamo u afričku ekipu koja ja mislim da je najslabija od svih tamo. I imamo Brazil, što je dobro što igraš prvo protiv Brazila. I mislim da nam se to lepo namestilo. Brazil, pa Švajcarska, pa onda ovi na kraju. Ali ovo što kaže dobro. Sad će opet ljudi, pošto ja tako nekad kad kažem, onda oni kažu to je jeres. Teže je otići na svjetsko prvenstvo u fudbalu nego osvajati medalju u nekim sportovima. Ja pri tom stojim i mogu da potpišem to i da kažem i u kojim sportovima i zašto, ali to je sad nebitno. Tako da je veliki uspeh otići. E sad, normalno mi odmah hoćemo mnogo. Kroz ceo ovaj sistem u posljednjih 100 godina gledajući to, Vlada Stanković i ja smo pisali knjigu od Montevideo do Moskve, gde smo pričali sa svim tim ljudima, gde smo imali i reprezentacije koje su bolje od ove, pa nisu prošle iz ovih, iz onih razloga. To bi mogli da pričamo što kaže Dule u nekoj drugoj emisiji, jer smo imali tako fantastičnih ekipa koje nisu prošle. Tako da, ovde šta očekujemo? Očekujem, naravno, kao svaki Srbin, da budemo drugi, da odemo dalje. Ali, bitno je da odigramo to dobro, da se držimo sportski, da budemo ono što jesmo. I sada, ja mislim da imamo šanse ako sve bude pod kontrolom. Ono što meni smeta, evo sad je moj brat Miki je rekao nešto što ljudi beže da kažu, to je da mi imamo mnogo slabiju odbranu nego ovaj drugi deo. I to se videlo. Ne možemo mi da kažemo posle Danske nije važno prijateljske utakmice.
Evo, oni su igrali velike utakmice. Kad izgubiš na Ubu, 1-0 ti hoće da se ubiješ, a ne da primiš tri komada. Tako da, da će tu biti problem. Ima još jedan problem koji isto, ja ne znam zašto, da li novinari ne smeju da pitaju i Pixija i igrače i ovo. Da li, da, mi imamo ovaj spisak koji je Pixi dao, 30 igrača, 15 igrača ne igra. I što je najveći problem, ne igraju 3-4 igrača koji su standardni. Sad, nekad je dobro, kažu pa bit će sveži, pusti to sveži, ima sad igraš ovo, pa igraš Ligu Nacija pa ideš dalje. Oni su stavili i Pixiju kamen na leđa. Pixi normalno priča, mora da bude optimista. Ako nije selektor optimista, ko će da bude? Yes. Ali ja se nadam u tom optimizmu kad priče oni tamo da shvataju i ovo što je slabije i na čemu će naravno da se radi. Da. Sad, koliko to može da se uradi u tom delu, to je sad već da će Pixi igrati sa 4 ili sa 3. Ima i vremena, gospodin Cigo. Nazad nećemo mi sigurno da o tome pričamo, ali kažem da ima koliko ima dobri stvari, toliko ima i stvari koje su mora da se dobro odrade, da bi mi bili to što hoćemo da budemo. Profesore, kako vi vidite našu reprezentaciju na svetskom prvenstvu? Pa mislim da preduslovi su dobri. Znate, Dragan Stojković Pixi je no ličnost koja je, ima velikog iskustva i kao igrač u tim međunarodnim utakmicama i kao trener u Japanu, pokazao se da je nekoliko puta osvajao prvenstvo države Japana. Tako da mi nemamo razloga da se žalimo da imamo neku slabost što se tiče selektora. Tako da jedna od najkompetentnijih ličnosti to je Dragan Stojković. Ovde da je način igre koji on uveo u fudbalsku reprezentaciju Srbije, to je napadački fudbal. Tako da ja ovako sećam se ovoga Radomir Antića, koji je rekao jednom prilikom, kaže, ima milion selektora, svi mi imamo neke svoje ideje, ali gledajte, realno, Dragan Stojković Pixi je nekompetentna osoba, ima kvalitete i kao trener i kao igrač, sa ovim načinom igranja, to meni, recimo, lično odgovara, i mislim sada, naravno, lopta je okrugla, on izgubi te outsidera, ali nadam se da ću imati malo sreće da nećemo dođi u situaciju da gubimo te neke, da kažem, manje važne utakmice, ali šta ćete, i u fudbalu jedan gol odluči, 90. minutu, a protivnik je, recimo, bio bolji koji primio taj gol. Zato je sport toliko i zanimljiv. Vozi, jedna neizvesnost postoji i mislim da je to razlog što je fudbal naročito popularan, kao i košarka u ostalom. Znači, iz minuta u minuta menja se rezultat i to privlači gledaoca. Profesor, šta misliš, da li će, mislim, trebalo nešto da se uradi, ili šta u reprezentaciji koja ide u toku prvenstva, na svetsko prvenstvo u Katar, gde je temperatura vidno... Ne, tu je apsolutno potrebna klimatizacija, apsolutno. To najmanje 15 dana, to je bila greška kada je naša ekipa išla u Japan na olimpijske igre. To je prva vremenska razlika i ovde nije neka velika, ali je taj atmosferski pritisak različit u Kataru i različit ovde kod nas. To je bila velika greška sa Oliverom Jeftićem, koji je sa Kopaonik, gde je 2000 metara visine, otišla u Japan direktno u Pekin. I naravno tamo na trci je pozdila i pala je. Tako da mislim, te kondicione pripreme i taj period ne smije biti kratak, 3 dana, mora se prilike 2 nedelje, možda i doći ranije u Katar. Ne, otići pa 5 dana sam u Kataru, ili neke zemlje oko Katara, kao što je bilo. Ja sam bio u Pekingu, ovo što doktor priča, kad je ona kolabirala. I ja sam pitao posle Zdravkovića, njenog trenera, Zdravković Beša. Nije bitno. Zašto ste vi sa Kopaonika išli ovam? S tim što je država sve bila pripremljena, svi su bili ranije u raznim ovim mestima. On kaže, pa mi smo na Evropskom prvenstvu uzeli medalju. Sad ja ne mogu čovjeku kada uzeli ste u Evropi medalju, a ovo je Kina. Ali tamo ima jedan dodatni problem. Svi stadioni su klimatizovani. Da, svi stadioni su klimatizovani. Klimatizovani, sad ti ideš sa 40-50 stepeni napolje, ulaziš unutra, pa... Da, bit će to... To će biti malo veći problem. Kako se ko... Da, svi su... Da, taj problem klimatizacije. Imamo jedan video da pogledamo, pa da ga malo prokomentarišem.
Dule Savić. Dule, jel može pivo? Se čuješ sa Šestićem? Kako bi izgledao ovo podsjećanje? Pa to je bilo ono divno veče, divna noć kada smo snimali. I čak mislim da je Cvija ovo u tom trenutku, jel se čuješ sa Šestićem, da mu je, što bi se rekli, izletali u trenutku smislio. Nisam siguran da je bilo... Da je bilo predviđeno po scenariju, da. Ali ispao je takav što da kad god me neko sretne, me ovo pronašli pozdrav i pita, jel se čuješ sa Šestićem. Vi ste se ogledali i kao u ovim vodama, branšama. Pa dobro. Mada mi imamo jedan zapis gde ste i vokalne sposobnosti vaše pokazali. Ma dobro, to... A ne, vrlo je zanimljivo. Ponekad se desi da pozovao su ljudi trebali da... A uglavnom su partizanovci sve. Pa dobro. I Raša Andrić i Srđan Dragović u ranama i... su partizanovci, pa izgleda da su imali traume iz detinjstva. Pa izgleda, ali da kažem, nisu oni mogli da rađu nekoga kome je 100.000 ljudi skandiralo ime. Ne, htjeli su da me se otarase, da me upropase, ali ispalo je dobro, pa nisu mogli. Ne, pa ne, to nije moguće, sasvim sigurno. Ćemo pogledamo i ovaj video. I Cvija je partizanovac, on je... smo u studiju, ponovo smo sa našim dragim gostom Duletom Savićem, naravno i sa Mikijem Živaljevićem, i sa Cigom, i sa profesorom. Dule, lepo ste ovo otpevali. Pa ne, ovo je, mislim, 2018. u decembru je bio sam kod kuće i Vujadin me zvao, on je tad bio vezni kapitan i to je bila godišnica navijača ili ne znam šta se bi dešalo na navijačke grupe. I on me zvao, kaže, ajde dođi na pola sata sam. Pa ja sam otišao pola sata da ih pozdravim i pobeđim. I dobro, bilo je sve lepo, fenomenalno, družili se. Ljudi su me naravno pozdravili i počela je neka muzika i jedna je lepo pevala. Ali ja, pošto sam hteo da idem kući, ali ako ostanem sa njima do ujutru, bit će izgibenije. I onda sam smislio način kako da lakše odem i rekao sam, sad ću da vam čestitam rođendan. Sa dve pesme i da idem. Bila je druga koja je bolje što je ne puste. I otišao sam i neko je to snimao od njih i dok sam došao kući, zvonio mi telefon iz Kanade, iz Australije, iz Amerike, pretpostavljam da vam čestite. Iz Evrope. Ne, bile su ponude da snimi ploče. Šalim se, kad je to pre stiglo, odnosno kad je pre ukucao se nove telefone, pa... Tako da je bilo lepo druženje, lepo uspomena i
A i lepa pesma. Lepa pesma i Živalju se dopala. Tako to jeste, vidim da je on pratio vas dok je išao ovaj snimak, on vas je pratio. Da li bi mi to mogli u Titovo vreme da pevamo ovo? Da, da. Onda odmu zatvor, onda pa, na Goli otok. Pa gde to da pevamo, nismo smeli o Vojvodi Sinđelića pa. Pevamo, ne ovo... Da, ovaj, i to što kaže, kamar ovo. A ne ovo, ovaj, čisto draži. Da. Imamo nekoga na vezi, ko nam se javlja i odakle? Halo? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ja zovem iz Kragujevca. Ovde na vezi Srećko iz Dobrivoje. Sudija fudbalski iz Velike Jugoslavije. Želim da pozdravim prvenstveno tebe, Guto. Hvala lepo. Da pozdravim ovog sportskog doktora, srce naše koje brine za sve sportiste i sve sportske ljude izašli mu susret. Želim da pozdravim Sekulića, novinara koji je u moje vreme pisao, izveštavao i dalje i u sportu, mog prijatelja Duleta Savića, centar fora u Bicu, i na kraju moje dete iz Kragujevca, Mikija Živaljevića. Hvala vam u ime svih gostiju. Hvala. I u svoje lično. Ispričao bi vam mnogo anegdota, imam i mnogo susreta sa svima njima. A nešto bih rekao o Sekuliću. Sudio sam jednu utakmicu u Beogradu, vrlo značajnu, gde se bori ovog Beograda i spadne iz lige, a Dinamo Zagreb jurio je prvo mesto. I na toj utakmici pomoćni sudija iz Titograda, Simo Rašević, posle 10 minuta utakmice maše mi i zove me i kaže meni Srećkoviću, ja ne treba da sam ovdje, ja treba da sam s one druge strane. Ja mu kažem, Simo ćuti i maši tu, pazi da ne pogrešiš nešto. Međutim, Sekulić je u onom listu koji je tada bio Sport, jedini list u Jugoslaviji, najcenjeniji, napisao jednu tamo kolumnu, intervju sa Simom i on je rekao kako ja mu nisam dozvolio da on maše sa druge strane. Ja, čuveni, nenadmašni Lado Jakše bio je predsjednik stručnog saveta, zvao me i kaže mi, jeli, kako te ne znaš gde će da ti se koji sudija nalazi. Ja mu kažem, gospod Jakše, on valjda zna gde treba da stane. Ma kaže, ti, ko je odgovoran za suđenje na utakmici? Ja kažem, ja sam. Kaže, slaba ocena. Ja da bi se izvadio, kažem mu, znate šta, gospodin Jakše, ova Karaburma, čudna je. Ne zna se ni gde izlazi sunce, ne gde zalazi i stalno duvaju vetrovi na Karaburmi. A on kaže meni, čekao Jakše tebe da oduva. I na osnovu tog Sekulićevog izveštaja on mi je skratio jednu ocenu i tako. Budite pozdravljeni i da se mi živi i zdravi emisije. U to češće da dovodite ovakve goste da afirmišu naš sport, jer najbolji deo Srbija što ima to je sport. Hvala vam i živeli. Hvala i vama da ste se javili. To je ovaj, sudija, čuvili ste. Sudija, znam ga, Krgojačani moj. A ciga mu skrati ocenu. Pravo ti kažem, ja se toga ne sećam, to je bilo danas. A seća se, sudija se. Ali on se seća, verovatno, mislim, verovatno šta što mu reći. A bilo je puno toga, ti, u vašoj pa karijeri. Pa zašto smo se mi smo se borili, nijemo informaciju. Prvo, novinarstvo, kad se uči od pionira, uvek ti kažu da je informacija ili vest najvažnija. Sve ostalo je nadgradnje i nešto drugo. Tako da smo mi bili i vaspitani da uvek, kad nešto pišemo, kad nešto radimo, da gledamo šta se radi i oko. Stadion Lovka Beograd je bio zanimljiv, pošto su novinari nikad nisu išli na zapad, gde su novinarske lože, nego na istok, tu blizu gde se izlazi. I tu su sedeli i glumci, i pevači, i novinari, i ti si čuo sve razne priče. E, verovatno sam ja tad čuo taj razgovor njih, pošto je blizu, pa mi je izgledalo interesantno, pa sam napisao. Da. Uto, izvini, u ono vreme je bila informacija najvažnija, a danas je dezinformacija tako, najvažnija. Da, ona je najbitnija. Da, jedino me. Da se izvinim. Kako da ne? Moram da idem da uzim unuke, da ih vodim na utakmicu sa zastavama. Danas je velika utakmica, treba se pomogne da osvojimo titulu i da sa varijacima sve sam nabavio da uđemo na tribinu. Apsolutno, Gosan Dule, potpuno smo saglasni. Hvala veliko. Hvala vama da ste
da ste bili gost. Dule, ja stižem. Izvolite, ja sad ćete biti mnogo više u kadru, mislim, pošto je ovaj, to mesto lakše za kadrirati. Ima nešto onda kaže o Partizanu. Pa nešto je tu šturo kod tih... Šta je zvezda zvezda? Šta da kažem? O današnjem Partizanu. Da, sad ću da idem na utakmicu da gledam Partizan, hvala Bogu. Gospodin Ćurković mi je sredio ložu, tako da to i zaslužujem, je li tako? To znači ništa kritički nećemo čuti o Partizanu. Pa ne, pa šta da čujemo kritički? Ne, šalim se, naravno. Odmah, nego kako vidite vi danas ovaj Partizan? Mislim? Pa dobro, šta, nikad se ne zna, fudbal je čudna igra i šta, Zvezda može i da izgubi danas, Partizan možda dobije i sve je moguće. Ali ovaj... Ovo je filozofski rečeno. Pa dobro, pa ja moram... Ja izbalansirano... Ako Partizan na krovu da tri laka komada, a Zvezda da izgubi na Marakani, to bi stvarno bilo za Guinness. Ovaj, a da igraju? Ne mora da izgubi. Ne, da igraju na krovu tamo. Ne, da kažem, Partizan je dobio na krovu ovog protivnika koga Zvezda čeka na Marakani. I vaša predviđenja? Pa ništa, šta bit će, šta biti mora. Ne mogu biti ja izvredni da... drugi, šta? Vidjet ćemo. Vreme je najbolji sudija. Gospodine Mikiju, u toj vašoj inostranoj karijeri, šta je mi ostalo u najboljem sećaju, u stvari, koja je zemlja, koji grad? Vi ste i na Kipru igrali. Pa, moram da priznam, u svakoj državi, to je malo ovako isto filozofski odgovor, bilo mi je lepo. Mislim da mi je u Nemačkoj bilo najlepše te tri godine. Bio sam fenomenalno primljen od igrača, od navijača, od trenera. Tri trenera sam promenio. Uli Hennes je zadnje sezone 79. godine igrao, kao što ti sigurno znaš. Tako da, bilo je to mnogo lepo iskustvo. Mi smo posle subotnje utakmice, utakmice su se igrale subotom, u ponedeljak smo odlazili u neke od restorana poznatih u Ninbergu kod čoveka koji je navio za Ninberg i doveo nas u restoran i tu smo sad jeli, pili. Nikad neću da zaboravim ovu jednu pojedinost. Kad sam upoznao Peritra Radenkovića u Minhenu u čuvenom hotelu Bayerischer Hof, već smo se mi dogovorili da će onda me isfinansira i tako dalje i tako dalje. I sedimo sad u Bayerischer Hof u tom hotelu naručio sam pivo, popio sam pivo i sad dolazi kelner i sigurno pitao, nisam dao nemački u to vreme, jel može? I ja sad pitam Pericu, rekao, bi mogu je još jedno pivo? Perica me zagrlio i kaže, slušaj ti, kažem, pusti, kaže, one naše trenere tamo, što, kaže, popiješ jedno pivo, dva piva, udara ti u noge, ne možeš da trčiš. Kaže, vidit ćeš kako Nemci šljokaju i kako trče. To je istina bilo. Ali dobro, niste vi bili baš skloni pivu ni kada ste bili u Nimbergu? Pa nisam, da, tačno, ti me se sećaš iz tog vremena. Pa nisam voleo pivo. Pivo mi nekako nije ležalo. Ali ja sam tek počeo malo da se bavim sa alkoholom posle karijere. Znači, dok sam igrao, stvarno sam bio sportista. Samo sam jedan put zakazio na trening kod Gojka Zeca i bio rigorozno kažnjen, tako da to bilo naravučenije. Ne smeš da kasniš, Miki, nikad više. I evo sada, uvek dolazim 15 minuta ranije na sastanak. Bravo, kao i sada što ste došli na vreme, apsolutno. Imamo nekoga na vezi, ko nam se javlja i odakle? Dobar dan, javljam se iz Trstenika. I želim da pozdravim sve goste u emisiji. Žao mi je što je Dule upravo otišao i napustio emisiju, ali evo pozdrav i za njega. Hvala, prenećemo Duletu. I mogu da vas pohvalim da ste najbolja emisija na Happy televiziji, da vas gledam redovno, bez obzira koja je tema i ko su gosti. Hvala vam lepo. Pozdravljam i gospodina koji je igrao fudbal u Partizanu, mada ga se ja ne sjećam iz igračkih dana. Pošto je rano otišao, ja sam mlađa neka generacija, Duleta se sećam i žela sam da postavim jedno pitanje gospodinu novinaru Sekuliću. Pošto redano plati fudbal kao bivši sportista, to je sportiskinja, u povodom komentatora koji prenose utakmice. I dešava mi se često da isključim ton i da gledam utakmicu bez prenosa, jer u pojedinim trenucima komentatori mi nisu potrebni, koji se bave više privatnim životom fudbalera na terenu nego njihovim lepim potezima, čarolijama i svim ostalim.
I još jedno pitanje, šta mislite konkretno o sportskim kladionicama koje na mene ostavljaju ovako neki negativan utisak kao bivšeg sportistu? Hvala vam lepo da ste se javili. Aj sad si. Sad, ovo prvo pitanje, gospođo, nemojte se ljutiti, ali ja ne mogu da pričam o kolegama. O kolegama? Ima tu mnogo toga, mnogo statistike, mnogo drugih priča. To je zato što ima mnogo utakmica i onda su oni prinuđeni očigledno da popune vreme. Ranije je bilo drugačije, ali shvatit ćete me da ne bi ulazio u srž toga. Što se tiče kladionica, uvek se znalo kad se teško živi, kocka je uvek u prvom planu. Sad zavisi ko šta igra u kladionici. Imate ljude, evo ja igram kladionicu, volim, ali ja igram po 100 dinara, ja to igram, pratim, navijam i tako. Ima do ovih drugih. Problem je kladionica sa što su ušli veliki klubovi u kladionice, čak i u Španiji i u drugim zemljama imaju i ovde znak tih kladionica i uvek postoji onda mogućnost od tih priča o nameštanju rezultata za kladionice kojih očigledno ima. Mislim da ima manje nego što narod priča. Kad izgube, onda je namešteno, kad dobiju, nije. Ali svakako da kladionice su deo ovog života, ovog načina života, ovog sistema. I one su kao što je nekad bilo, igra se i dalje loto, ali drugačija je priča. Ovde se možda igraš svaki dan i onda je to... Mislim da s jedne strane ima problema, i to dosta, ali to kod velikih klubova i velikih sistema. A s druge strane, za ove koji vole futbol, na primjer, ja govorim, pošto ja pričam najviše o futbolu, meni to predstavlja neko zadovoljstvo, ali ja sam jedan mali šraf u toj celoj mašineriji gde kladionice mnogo utiču na rezultate i na futbol i prave dosta problema. Imamo nekoga na vezi. Ko nam se javlja i odakle? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ko nam se javlja? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. U programu ste. Zovem iz jednog sela pored Sombora. Zovem iz sela pored Sombora, Gugleta Goran. Izvolite, gospodine Gugleta. Teo bih da pozdravim vas, gospodine Guta, u studiju i sve. Hvala. Nažalost, Dule je otišao, ali pozdravit ćete i njega. Naravno, sa osobitim zadovoljstvom. Samo bih zamolio da utišate ton na televizoru, vašem, u redu. Kod kuće. Evo ovako, kao klinac sam išao... Recite. Kao klinac sam išao, sticam okolnosti na UB. Imao sam tetka dole, selo Sovljak, to Ciga verovatno zna, on je pratio te utekmice. Pa sam se setio jedne stvarno fine utekmice, Dule je igrao za Zvezdu, brat mu Dragan za Jedinstvo, a otac im je sudio utekmicu. Prava sportska porodica. To verovatno Ciga, gospodin Ciga treba da zna. On je to pratio. Pratio je Ciga, nego to je malo davno se dešavalo. On je toliko toga pratio u svojoj profesionalnoj karijeri da ćemo mu i oprostiti ako se baš ne seća te utakmice. Jeste čujemo? Nije utišao televizor. Izgleda da nam je gledaoc otišao sa veze. Nastavljamo. Usam cigao, da se sećate te... Sećam se toga, se sećam. Da, majkin. Ali to je bilo baš... Zato što je bilo raritet, što je otac sudio. To je bilo ovako kao vest u to vreme. Da, da. Profesore, koliko je napredovala sportska medicina iz vremena, recimo, kada su Dule i Miki igrali aktivno fudbal? Mislim, pre svega u onoj prevenciji, sprečavanje i onih slučajeva, nesretnih slučajeva i tragično završenih onih stvari koje su se dešavale. Napredovala je sigurno napredovala. Taj
te vesti gde povremeno, koje nisu česte, ali su ipak prisutne i nikako da kažem da prođe neko duže vreme, a da ne saznamo da neko nije na terenu stradao letalno. Ti poremeće i pored redovnih tih zdravstvenih predviga mogu da se previde neki nedostaci u kardiovaskularnom sistemu koji su vezani za neku elektrofiziologiju. To je jedna relativno mlada nauka u našoj kardiologiji i tu se jasno može objasniti smrt ne sportiste koji je do tog trenutka, do tog letalnog ishoda bio potpuno zdrav po nekim našim parametrima. Međutim, te mogućnosti elektrofiziološkog ispitivanja svršenog aparata danas su stvarno otišle daleko, tako da samo pitanje opreme, da li će u našoj zemlji da svi ti mogući aparati postoje, da se može registrovati neka veoma, veoma retka elektrofiziološka bolest srca, ali mislim da tu mi mnogo ne zaostajemo sa Dedinje 2 koji ima modernu opremu, Klinički centar koji također je kupio modernu opremu, tako da nema opasnosti za naše sportiste samo da dolaze na te redovne preglede. E pa to je u stvari pitanje pravo. Da li su oni disciplinovani u toj prevenciji, pre svega u kontroli svoga zdravlja? Pa vidite, ja kažem, u kontaktu sam i ovim sa stranim sportskim lekarima i sad kad razgovarate tamo, ne znam, nastrada neko u timu, onda on vam između redova kaže da nije kontrolisan uopšte, znate. Prima tome, tu je stvar jasna. Nije to samo stvar prevencije, nego stvar i ove neke discipline i poštovanja sportskih pravila, bar što se tiče tog medicinskog dela. Mi smo, da kažem, tu stvarno imali, malo pre sam rekao, jedan uspešan period gde smo služili godinama kao primer u UEFA i FIFA kako treba organizovati taj sportsko-medicinski deo što se tiče fudbalera. Pa da li moguće... Sekund posle da ti uzmem... Kad je već profesor tu oko Eriksona, on se vratio na teren u Italiji, ne može da igra, jer su takva pravila. Evo ga u Engleskoj, odigra je jedno 2-3 meseca i sada ga već traže i veliki klubovi. Evo, imamo primjer Donalsa koji je bio u Zvezdi. On je došao iz Holandije i on je došao sa medicinskim izveštajem da on nije sposoban više za utakmice. Međutim, mi smo njega pogledali, bio nam je tu i profesor Biočina iz Zagreba koji se bavi kardiohirurgiju, nezavisno od Donalsa, jeli? Onda smo mi tu napravili konzilijum i videli da on može da igra, da nema nikakvih opasnosti, znate. Ali on ima problem, kao i drugi sportisti. Oni to kriju, uzimaju neka stimulativna sredstva, znate. I onda kad uzimaju... Za bašure to. Onda ta stimulativna sredstva prave potpuno neku drugu kliničku sliku. Tako da velika je opasnost među sportistima da ne uzimaju ta stimulativna sredstva, ali to može da se završi stvarno letalno, pogotovo u ovoj fizičkoj aktivnosti. Da on se osjeća jak? Da, oni, znate kako, oni nemaju osjećaj stvarnosti. Oni mogu da misle, letim sa 600 sprata. Da, da. I ovo što se događa po tim žurkama, ne znam, pao se 600 sprata. Pa nije slučajno, on je po nekom drogom da izgubi realnost, što se tiče vremena i prostora. Imamo nekoga na vezi, ko nam se javlja, pa moram posle toga da nastavim sa profesorom. Ko nam se javlja i odakle? Alo. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan. Ja bih vas molio da me povežete sa studijom. Vi ste u programu ste, izvolite. Ja sam iz Skoplja. Izvolite. Bivši fudbalski sudija Goce Popev. Poštovanje, gospodine Popev. Hvala vam puno. Izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ja bih vas... U programu ste, gospodine Popev. Slušamo vas. Hvala vam puno. Ja bih želeo da pozdravim sve u studiju. Hvala vam lepo. Od doktora, od najboljeg, među najboljim novinarima koje je Jugoslavija imala, to je Ciga Sekulića. Mada i Živaljević nešto mlađi ili stariji od mene, međutim, da vam kažem, ovakve... Izvolite. Ja bi samo pozdravio sve učesnike u ovoj emisiji. Hvala. Vi imate ličnosti koji stvarno Srbija može se ponositi. Od Živaljevića, od Duleta Savića, od najboljeg, među najboljima koji je sport imao u tom vremenu, to je Ciga Sekulić, i od doktora koji je bio i bit će jedan od najboljih sportskih doktora. Ja bih vas u ovom prilikom pozdravio sve. Hvala vam puno. I ova emisija koju vi imate
može se Srbija ponositi sa ovakvim ličnostima. Hvala puno. Ja u ovom momentu, možda nostalgija više radi, pošto ta Srbija i ta Jugoslavija je mene puno zadužila, i ja sa žaljenjem mogu sad konstatovati da meni Jugoslavija puno nedostaje, a u smislu toga, ne zato što ste vi, nego Srbija je još uvek ostala i biće ono što je Jugoslavija bila, a Srbija će uvek biti ono što je Jugoslavija bila. Hvala vam puno na vremenu. Hvala i vama. Učesnicima u emisiji želim puno zdravlja, puno sreće i u sportu gde se sad u Kataru biće i dokazana Srbija da je jedna od favorita i želim puno, puno uspeha i puno sreće, a u ovim koji učestvuju u ovoj emisiji želim sve najbolje. Hvala i mi vama želimo sve najbolje i prijatno popodne. Pozdrav, Goce. Hvala. Profesore, da li je moguće, i mi imamo situaciju da recimo profesionalni vozači moraju svake 6 meseci da idu na pregled. Mislim da to nije realno, stvarno, znate, koliko ima vozača u Srbiji, 200 tisuća. Ne, kažem, imamo takav propis da profesionalni vozači moraju da kontrolišu svoje zdravlje. Da bi im se i produže dozvoli šta je za ovih koji su u javnom saobraćaju, mislim na autobuski saobraćaj i to. Da li je moguće tako nešto uvesti i za klubove? Pa oni imaju obavezu, stvarno, da 2 puta godišnje, pred početak prolećnog prvenstva i početak ovoga letnjeg tamo periode jesenjeg, da obave propise i preglede, ispoštuju koje je donao Fudbalski savez Srbije po preporuci UEFA i FIFA. Prema tome, to je neka stvar koja je u zakonu i koju mora svaki klub da poštuje. Ali se imate sankcioniše tu ako se ne poštuje? Pa ja nisam doživio da neko sankcioniše, da ne može. To je kriv, da kažem kriv, ako je neko uopšte kriv delegat na utakmici, ima da pogleda zdravstvene knjižice tih fudbalera, jer mislim da utakmice ne može da se počne ukoliko se ne prikaže njihovi zdravstveni kartoni, odnosno sposoban ili nije sposoban i kada je taj pregled rađen. Tako da kažem, nije loše da se uvede neka kontrola da... Tako je, da bi se sprečile neželjene situacije kakve smo bili u prilici da vidimo. Gospodin Živaljević, ste vi te kontrole tamo, pogotovo u inostranstvu, su bile stroge i da li su sprovođene? Da, jesu, ali prvo da kažem, i kod nas u Partizanu, kad sam igrao, mi smo svake godine imali te preglede, merenje pritiska, razne vežbe, da se vidi da li imamo sportsko srce i tako dalje. Tako što reče doktor, to je bilo 2 puta godišnje, uvek pred početak sezone. Nataša, to je bilo obavezno. To je bilo obavezno. Iako su mi sportisti po prirodi stvari zdravi, ali ipak je moralo da se ide na kontrole. Pa uglavnom su zdravi, ali se desi da i promakne nešto što reče profesor, ako se na neki način uspe da se obmane i aparatura i čovek koji vrši pregled uzimanje tih raznih sredstava, onda je to zaista veliki rizik. Pa dobro, u naše vreme nije bilo... Ne, naravno, pa dobro, tamo je i bilo discipline. Discipline, bravo, i nisu bili... Pa i bila jedna utakmica nedeljna. Sad ovi ideju 100 utakmica godišnje, 70, 80, svaki drugi, treći dan. Treba to izdržati, bez obzira što ti treninzi između su u stvari treninzi rehabilitacije, a ne... Ali nama je u to vreme... Izvinite, profesore, recite. Ne, pokazalo se čisto statistički da što je veći broj utakmice, veći broj povreda, znate. I onda tu su bili iz UEFA pre par godina i držali smo neko predavanje, neki naučni rad, naravno ima svoje kvalitete, da je taj broj povreda mnogo veći kod fudbalera koji su odigrali preko 50 do 75 utakmica i da te povrede najčešće nastaju u drugom poluvremenu i to pri kraju drugog poluvremena. Tako da nije loša ovo što se kod nas uvelo da tamo negde od 65 do 70 minuta ulazi maltene 5 novih igrača da zamene ove koji su počeli utakmicu. Kad ti igraš ove utakmice, ti koji su odigrali 75 utakmica, to se podrazumije da igraju za reprezentaciju. Pa sve... I da igraju u Evropu. Da. To su strašni... Ali mi smo tad imali isto mnogo... Jači je trening bio nego utakmica. Da se treniralo po 3 sata. To vreme, pa mi smo trenirali 2 puta dnevno, 3 puta dnevno preko nedelje i onda utakmica nam je bila kao relaksacija. Da, odbor. Imamo nekoga na vezi, ko nam se javlja i odakle? Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja zovem iz Niša, ako je to važno da se predstavim. Pa kažite nam i kako se zovete, kad ste iz Niša. Ja se zovem Slavica. Poštovanje Slavice. Ja znam da
Ovo moje pitanje nema veze sa temom koju vi vodite, jer sam se sad kasno uključila, inače sam zdravstveni radnik, pa sam htjela samo profesoru da se obratim. Da, mislim da sve vas pozdravim u studiju. Hvala. I da se obratim profesoru za jedan savjet. Ja sam 43 godine radila u zdravstvu, pa sam prinudno otišla u penziju zbog gubitka ćerke u epidemiji. Inače, imam 3 stenta i bila sam juče na ultrazvuk srca i kazao mi je moj lekar kako pretkomora dobro ne pumpa, usporena je i obe ovog pretkomore, to je pogrešila sam, komore ne rade, ne pumpaju dovoljno, to već profesor bolje zna. Pogotovo leva, pa imala sam i perikardit za vreme tog infarkta 2016. godine. I kako bi mogla ja da dođem do profesora ako se on bavi ovako pacijentima van Beograda? Mislim, iz unutrašnjosti. To da kažem, nije problem za kontrolu vašeg stanja bitan je taj ultrazvuk, ali bitnije je ta koronarografija. To je snimanje krvnih sudova srca pomoću ili skenera ili nekom klasičnom koronarografijom. To se može obaviti na Dedinju, to sam ja svaki dan. Dođite slobodno, najbolje neko vreme, između 7:30 i 8:30, tada ima manje nešto gužve. Potrebno je jedan uput za običan specijalistički pregled koji nam omogućava da sve što je potrebno uradimo, ultrazvuk, laboratoriju, testove opterećenja, koronarografiju, laboratorijske analize, donesete tu celokupnu dokumentaciju, onda ćemo vidjeti tačno i šta dalje. Mislimo da je gospođa zadovoljna odgovorom. Miki, vi ste hteli nešto, krenuli ste, nešto ste hteli da... Pa ne, ništa. Teo sam samo da kažem da u to vreme kad sam ja igrao kod nas u Partizanu u Srbiji, da su treninzi bili izuzetno teški i da su naši treneri preterivali, bili smo pretrenirani. To moram da kažem i evo sad, mi fudbaleri ovako iz te generacije kad pričamo, Nenad Stojković i ovi ostali, isto to kažu. Čak kažu i da je 82. godine kad je Miljan vodio reprezentaciju, da su mnogo trenirali i nije to dobro. Ja se slažem da su sada 85 utakmica godišnjem mnogo, a i Ciga lepo rekao da se sad igrači preko nedelje odmaraju jer igraju nedelja sreda, subota sreda i tako dalje. Nije to lako. Igrati fudbal to je možda najteži fizički posao, to niko ne zna. Svi misle je lako fudbalerima. Ja skidam kapu svakom fudbaleru. Pa ima i težih. I znaš što je, Guto, što mi svi gledamo 10-20% onih koji uzimaju enormne pare, a ne gledamo milione onih koji žive sa svim skromno i normalno, a isto ulaže ogroman trud. Svaki dan treba trenirati, što kaže, da li je to sad, dva, zavisi od trenera, da li je ovamo. Ti kad odeš i da je na utakmicu grafičar Bask, na primjer, ja pričam o dva moja kluba, ti kad dođeš da to gledaš, ti očekuješ da oni poginu na toj utakmici. Zato što navijaš za njih i za jedni ili drugi. Znači, sasvim je svejedno, ta utakmica je za mene kao Real Barcelona. Tako da su to sve stvari koje kažem, mi gledamo samo onu širu sliku, da gledamo... Dobro, mi smo takav objektivno, takav narod, da imamo taj urođen sindrom te iluzorne superiornosti. Svi mi znamo sve. Svi smo mi i selektori, a po potrebi možemo da budemo i mehaničari nebeske elektronike. Tako da, to je nama onako prirodno im. Imamo nekoga na vezi. Ko nam se javlja i odakle? Dobar dan. Javljam se iz Zemuna, Milan. Dobar dan, Milane. Izvolite. Evo ovako, o čemu je reč. Dosta se priča o Crvenoj zvezdi, ali malo i Partizan da dotaknemo. Izvolite. Interesantno bi bilo da kažem sljedeće, a to je da dueli, na primjer, Crvene zvezde i Hajduka. Dobro. Crvena zvezda je od Hajduka gubila već dok ne dođe u Splitu. Međutim, interesantno je da Partizan
je vrlo dobro prolazio sa Hajdukom. I 30-ta godina je bio u plusu. Pa se ne samo u plusu po broju pobjeda, nego i u gol razlici. 30-ta godina, tek kasnije je uspeo Hajduk nešto da nadoknadi i da bude u plusu. To je jedna stvar, to je vrlo interesantno bilo za ondašnju Jugoslaviju. A druga stvar, zamjerka moja Partizanu, pošto sam navijač Partizana, to je da, pazite, kad Partizan nije prvak, kad Zvezda nije prvak, to je za Zvezdu smak sveta, doslovce. Međutim, u Partizanu se to sad u zadnje vrijeme doživljava normalno. Znači, potrebno je promijeniti, da li uprava, da li igrače, da li trenere. To je velika razlika, ta se stvorila između Partizana i Zvezde, što se ne shvata na isti način prvenstvo Jugoslavije Srbije. Eto, toliko. Pozdravljam vas sve u studiju. Hvala vama da ste se javili. Inače, da vam odmah kažemo, nama su podjednako dragi i Partizan i Zvezda, s tim što, recimo, ima nas koji navijemo za Zvezdu, imamo i koji navijaju za Partizan, ali verujte da su nam oba beogradska kluba podjednako draga. Pogotovo kad igraju sa nekim sa strane. Kako vi vidite stanje u Partizanu? Čuli ste šta je ovaj navijač Partizana rekao? Pa da si malo nam je zamerio, kaže, malo smo pričali o Partizanu. Pa dobro, mislim, svako ima pravo da mišljenje, da. Ali ovaj... Kada ovo je dobronamerna primjedba, jeste, mi smo kada, to kada, tako kada, i doživjeli. Kada je već spomenuo Partizan i Hajduk, istina je, u mojoj generaciji, gdje sam ja igrao 6-7 godina u Partizanu, ja se ne sjećam da smo mi izgubili utakmicu u Splitu, ja se sjećam i da sam ja dao tamo nezaboravne golove i Meškoviću i Vukčeviću, čak i u Beogradu Vukčević ovdje jedan, kad smo izgubili sa 4-3, da, kad je Zvezda bila prva, mi smo bili valjda drugi, treći. Partizan i Zvezda su biseri našeg srpskog fudbala i tu će uvijek da bude ta konkurentnost i uvijek će da bude oni koji će da favorizuju Zvezdu ili da favorizuju Partizan. Ali život je takav, možda će iduće godine moj Partizan da bude prvi, pa će onda Zvezda i tako dalje. To je jedna neminovnost i što si ti rekao, neko ostane u Beogradu, titula i svakom slučaju, mi ćemo zadovoljni. Gusacigo, taj večiti derbi, to je stvarno praznik bio i za Beograd i sve to, ali sasvim je imao drugu nekako konotaciju u odnosu na susrete Zvezde i Hajduka, Zvezde i Dinama, malo manje Zvezde recimo i Sarajeva i ne znam, ali sa ova dva hrvatska kluba to je ipak bilo nekako drugačije. Uvijek je tu bilo nekog naboja koji nikada nije bio prisutan između Zvezde i Partizana. Rivalitet je bio neverovatan, ali... Pa ne može da bude kao Zvezde i Partizana. Ovo što je rekao i ovaj gledovac, Partizan je bio daleko bolji od Hajduka, ali je slabo prolazio sa Dinamom. A Zvezda obrnuto. Da, da. Tako da to je bilo normalno. Ostalo kad pogledate koliko su Dinamo i Hajduk zajedno osvojili, to je do kolena. Ovo ne može derbi Partizan i Zvezda, s tim što se, mora to da kažem koliko god, mnogo se slabo igraju derbi. Posljednji desetak, ako je bio jedan derbi, onaj, ne ovaj sad, nego onaj tamo, je bio bolji, ne što je Zvezda pobedila, nego što je bio bolji derbi. I sad smo svi očekivali, i ja kad god dođem ovako gostujem, ja uvijek kažem daj, očekujem da konačno odigraju kako treba. Razumijem ja i trenere, i taktike, i šah, i mat, i sve, ali dajte odigrajte utakmicu. Ova posljednja je bila katastrofa. Katastrofa. Katastrofa, i to ne može niko da mi objasni zašto, kako i ovo. I da posle toga kaže, ja mi smo dve šanse, imali ste dve šanse na utakmici. Tako da se nadam da će ovo finale kupa. To ponovo se nadam. Da će izaći, jer više nema kalkulisanja ni malo. Igra se, mora se uzme kup i zdrav. Ovo sad posljednja utakmica, oni kažu zašto je Stanović u posljednjih 10 minuta ubacivo odbrambeni igrač. Zato što mu je ostala šansa još uvek da možda može da osvoji, da je izgubio, znači bio bi kraj prvenstva. Znači mogu i to da razumem, naravno. Da. On je da odbrani nulu i da proba da uradi nešto dalje. Ali, kažem, u principu, pogledajte, pa posljednji 10 ovih, stalno pričamo isto, i sad to svi navijači. Navijači Zvezde kaže daj da pobedimo Partizan kad smo bolji od njih. Ovi iz Partizana hoće da pokažu ovamo.
Ja mislim da Zvezda ima bolji tim od Partizana, to je moje mišljenje. I onda kad igra kod kuće, da mora da ide klasično na pobedu. A sad, sve je lepo, budeš prvak, ali ako nisi osvojio Partizan, ako nisi pobedio Partizan, nije to baš toliko slatko. Eto, nije kompletno zadovoljstvo. To je neki moja zamerka na te derbije, ali sve ostalo je derbije. Derbi, u ostalom, pravili su neki svetski listovi na tri najbolje derbije na svetu, 10. Najjači je normalno River Plata i Boca Juniors, ali na Bombonjeri. Znači, ne na Monumentalu gde igra River, nego na Bombonjeri, gde sam ja na sreću bio. To je daleko najjače navijanje. Utakmica Zvezda Partizana Marakani je proglašena kao treća. Da. Ali kad je u pitanju Crvena Zvezda, svima je bio cilj iz cele Jugoslavije da prođu kroz Zvezdinu Marakanu. To je bila kruna svačije karijere, fudbalske pa i trenerske. Evo, ono daću... što je u jednom prilikom izjavio Zagreba, Ćiro Blažević. Da mu je jedina neostvarena želja što nije bio trener Crvene Zvezde. Ja sam tad, možda je kriva što se to desilo, jer sam ja napisao da je on trener Zvezde, da će on biti trener Zvezde, iako u to vreme ni Cvele ni Džaja to nisu znali. I kad je to izašlo, onda je nastao haos koji je trajao jedno mesec dana. I sad, ima tu dosta detalja koji su izašli u nekim mojim knjigama i to da vas sad ne davim ljude ovde. I to je tačno. A ovo što si sad pričao, reću ti, utakmica Anderlecht protiv Crvene Zvezde bio je Tomislav Ivić, trener, jedan od naših najboljih trenera svih vremena, to uopšte nije sporno. Kada smo izgubili 1-0 ovde, kada nismo mogli da pređemo centar, pošto je toliko bilo ofsajda. Ali hoću da krenem šta je bilo pre toga. Tada sam ja bio dole. Znači, između dve klupe je bilo pisanje i gore neko drugi pisao utakmicu. I on se ovako šeta i ja mu kažem, Ćorivo, čemu je problem i ovakvih utakmica igrate stalno? Kaže, igram pre 4000, ali ovde ima 100. E, to je ono što je... Ono grotlo, pogotovo kad se prođe, kogod nije bio taj tunel koji traje na pola sata. Onaj koji ledi kruž želama. Imamo nekoga na vezi, da čujemo ko nam se javlja i odakle. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja sam Mišo Pavlović iz Sremskog sela Bukovca. Izvolite, gospodine Pavlović. Kod Novog Sada. Želio bih samo jednu stvar da pitam, slušam vašu emisiju. Izvolite. Cenim vaše goste. Ali, da li samo postoje u Srbiji Zvezda i Partizan? Mi smo ih ovde nekad nazivali Tito i Blizanci. Da li postoji Vojvodina? Da li postoji Radnički iz Niša? Da li postoje ostali klubovi iz kojih su neveliki igrači dolazili u Zvezdu i Partizan? Tako je, u pravu ste, nego imajući u vidu da smo nam današnji gosti vezani za Zvezdu i za Partizan, pa zato smo se na neki način fokusirali, ali budite sigurni da će predmet naše emisije biti i Vojvodina, i Spartak, i Radnik iz Surdulice, i Radnički iz Niša. To sasvim sigurno. Nemojte da mislite da sam ja autonomaš. Ne, tamo posto. Ja navijam za Partizan, evo odmah da vam kažem. Bio sam sportski novinar koji je radio sport, radio utakmicu... Molim? Da, izvolite, samo recite. Radio sam utakmicu Vojvodina Partizan Kup, u stvari Partizan Vojvodina, kad je Vojvodina napustila teren. To se dobro sećate, pre neku godinu. Da. Tada je mahao jedan sudija iz Novog Sada i pokojni Bato Butorović, koji je bio predsednik kluba Vojvodine, me pozvao i rekao daj da ovima se, da ne kažem dalje. Da. Ja i kao partizanovac sam to uradio. On više nije sudija. I još jednu stvar da vam kažem. Vojvodina i Partizan igrali su kup utakmicu. Tada su golmani bili u Vojvodini Čedo Maras, a u Partizanu Fahrudin Omerović. Obojica reprezentativci. Radio sam tada za Zagrebački Vjesnik. I jednom i drugom sam dao četvorke. Čedo Maras, koji je u Novom Sadu bio, kad je video, pita mene, majstore, šta je ovo? Ja kažem, kako ste ti i Omerović dobili golove, a tu ste, pri reprezentaciji ili u reprezentaciji? Znači, trudio sam se da budem objektivan. Zato bih želeo
da Cigu Sekulića izuzetno cenim jer se jedno vreme i pisao za Sport. Ali su samo plaćali pa sam prekinuo. A Ciga to radi iz ljubavi? Znam, i ja radim iz ljubavi. Što je najgore. Da. I zamolio bih da tretirate, ova se emisija meni izuzetno dopala. Ali da tretirate malo i druge fudbalske klubove, Cigo, nemoj praviti facu. To je istina, Cigo. Samo toliko. U pravu ste to. Može da me čuješ. Dok sam bio urednik u večernjim novostima. Vojvodina je imala tretman kao Zvezda i Partizan. To ti sad tvrdim i to možda pitaš sve iz Novog Sada ako si pratio. I uvek sam rekao da je Vojvodina gradski veliki klub. I rasadnik velike talenata i fudbalera. I Vojvodina ima tradiciju, on je stari klub od Zvezde i Partizana. Ja se mislim... I da ne pričam da imam prijatelj u Novom Sadu i da je sadašnji predsjednik Samardžić sa mnom. Ću reći, ja sam s njim odrastao, pošto je on stariji od mene. I što je tamo moj drug Kosanović i što ja volim da odem u Novi Sad. Prema tome, ne prihvatam deo što se mene tiče, a u principu da treba više da se piše o Vojvodini koja je sad zapala u krizu i koja... I problem jeste sada u Vojvodini što se malo piše o onome što treba da bi se vratila na stare staze. Hvala ti što si se javio, sve najbolje. Pa dobro, i neki izuzetni ljudi su na neki način izopšteni iz sportskog života Vojvodine. Mislim, to znamo, Cigo, i o kome se radi. Da, pa dobro su. Tako da i to doprinu, ali što se tiče Vojvodine... Beograd stvarno izuzetne simpatije ima prema Vojvodini i zna tačno ko je došao iz Vojvodine i u Zvezdu i u Partizan, tako Miki? Tako je, pa dobro, Vojvodina je naš u Srbiji, nije to da sad pričamo o politici, da smo zbog politike... Sasvim sigurno nema veze nikakve. Ima bogatu tradiciju i ja sam voleo da igram u Novom Sadu. Lepo je ti igrati. I ove male, ja sam sedao 30 godina na klupama raznih klubova, to znate. Volili smo da igramo u Vojvodini, jer su oni uvijek imali bolje terene nego mi u Beogradu. Govorim za male klubove. I odeš tamo lepo, trava, uživaš, brate. Pa ne, ali mislim, uopšte Novi Sad. I mi Beograđani kad odemo u Novi Sad, mi zaista uživamo. Mislim, to je jedan... Predivan grad, miran grad. Jeste, fenomenalan grad. Fenomenalan grad. Sad se vratili moji drugovi, vozili su se sa ovim vozom. Vozom, da. Soko. I došli su ovdje i ne mogu da veruju. Znaš ti kako izgleda Novi Sad, kako je čist? Da, da. To nema veze sa Beogradom. Kaže, tamo je sve čisto, lepo, fino, ušuškano. Onaj centralni deo, to centar i to je možda bolje izgleda. Ne, stvarno, zaista i to ne zovu ga džabe Srpska Atina, mislim, tako da... To je grad gde se Beograđani jako lepo i osjećaju i u krajnje prijateljsko okruženje je tamo za sve Beograđane. Tako da to nikako nije deo neke lokal patriotske priče, pa sad mi ono što je i lepo pa ne priznemo. Prišli smo kraju emisije, približili smo se kraju. Gospodine Živaljeviću, ajmo za kraj, kratko, onako, šta biste poručili našim gledalcima? Ajmo o derbiju, recimo, ajte. Pa šta bi poručio? Poručio bi da derbi bude u svrsi derbija, to jest da se navijači ne svađaju, da to bude kao nekada u Duletovo i moje vreme kad smo igrali. I moje i Cigino i profesorovo. Tako, i Cigino i profesorovo i to. Mislim da fudbal će uvek biti popularan, fudbal će uvek da odiše... viteštvom, a ne da se navijači... Neprimitivizmom i to. Ja isto sad u zadnje vreme idem na utakmice, ranije nisam zbog toga, ali mislim da će se popraviti situacija. Svi se nadamo i verujemo u to. Mislim, Cigo, vi za kraj, šta biste poručili? Da gledaju tvoje emisije. Hvala i drago mi je to. Profesore, vi... Pa ja bih poručio navijačima, znate. Da se, mislim, bar malo razume, jer ako navijamo za naš klub, oni svi imaju svoj klub, da i u protivničkom klubu nema razloga, nisu to neki ratni neprijatelji. Tako je. I mislim da kažem, ta neko nasilje među navijačima je sve, meni se čini žešće, znate. Da. Tako da, eto, to je bilo moja poruka. Poštite protivnika, navijajte za svoj tim. Tačno. Jer ono što je bio cilj naše emisije, to je upravo to bilo da kažemo da nešto što je nekada bilo zaista za ponos i što se tiče navijača i fudbalera i svega,
da se to ponovo vrati na naše i sportske terene i na ove manifestacije pre i posle utakmice. Poštovani gledalci, došli smo do kraja današnje emisije. Nadamo se da ste uživali u današnjoj emisiji. Naši sponzori, kao i uvek, su Smederevac i Medela, a vi ostanite uz kanal Happy televizije. Želimo vam prijatno popodne.